gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Na samom početku da vam poželim još jednom dobroveče. Da vas podsjetim ko su naši verni prijatelji. Vitalis Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve kao i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Tu su i Bioklinika, Citrax Forte, prirodne kapsule za mršavljanje na bazi divlje pomoranđe. 9 puta jača formula. Izgubite kilograme i celulit uz Citrax Forte. Citrax Forte iscedit će vas kao limun. A kao i prethodnih godina, naš prijatelj je kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe kafica i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu, ali i da puste glas. Tu je i imunoglukan koji jača imunitet. Prirodan je dokazano efikasan u zaštiti od respiratornih infekcija. Sa imunoglukanom ste sigurni da deluje. Imunoglukan, sigurna zaštita od virusa za celu porodicu. Sa nama su i Prevent Point proizvodi za dezinfekciju i ličnu higijenu. Specijalno kreirana formulacija od prirodnih sastojaka za maksimalnu zaštitu i negu kože. Prevent Point, jer preventiva je život. Prevent Point će pobedniku ovogodišnjeg takmičenja dodeliti automobil Opel Corsa. Sa nama je Meridian kladionica koja poklanja preko 30.000 bonusa dobrodošlice svakoga dana samo za gledaoce naše emisije. Registrujte se uz promo kod ZG na sajtu Meridiana, gde vas čekaju najveće kvote, najbolje online slot igrice i milionski jackpotovi. Pored toga, Meridian kladionica će sponzorisati spot ovogodišnjem pobedniku takmičenja. Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Znamo da je to jedini legalni distributer preko koga možete pratiti više od 200 TV kanala i Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. Bioklinika, kurkuma forte, kapsula obogaćena vitaminom C, vitaminom E i cinkom pomažu vam da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma forte kapsula je da zglobovi rade ko podmazani. I Vitalisov sports cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Dobar dan, dobar dan, dobrodošli, dragi prijatelji. Evo nama druge emisije četvrtfinala Zvezde Granda i večeras dobijemo konačni spisak za polufinale. Pa evo i nama, ali i vama, i vi ćete ovde i tekako da navijate i naravno i vi u vašim dnevnim sobama večeras svakako za svoje favorite, ali znamo ko će na kraju doneti konačnu odluku. Oni su Marija Šerifović! Go! Go! Cecija Ražnatović! Dobroveče, dobroveče, dobroveče. Dragan Stojković Bosanac. Evo, hoću da potpišem knjigu ovu o Sevdahu Ceci, da je se potpišem ispod moje slike, da ne ispadne da je kupila. Eto. Bravo, jedan veliki aplauz za gospodina Stojkovića, hvala. Daj mi jedno. Đorđe David. Pa rada može da otpočne. Drago nam je da to čujemo. Ana Bekuta. Zdravo svima, zdravo. Viki Miljković. Zdravo. Snežana Đurišić. Dobroveče. Aleksandar Milić Mili. Dobroveče svima. Dobroveče, če, če, če. Aleksandar Saša Popović. Dobroveče i samo da kažem, ovo je druga emisija našeg kao četvrtfinala i večeras ćemo saznati kojih 24 kandidata ukupno idu u polufinale. I kao i prošle subote, isto maksimalno može da prođe njih 12. Ne, prolaze sigurno 12. I da kažemo odmah ovog trenutka da će finale biti subota 25. juni. A polufinale dan ranije, petak 24. juna. Ajmo, idemo ka finalu. Ta dva dana su rezervisana za konačni obračun. Ovo je znak da počinjemo. Nadmetanje kreće za koji trenutak, želim vam da uživate. Naravno, od srca to želim i svim članovima stručnog žirija. I neka najbolji odu u polufinale. Dobrodošli u Zvezde Grad.
Aleksandra Dabić iz Grocki, Ivana Dulić iz Subotice. Kreće prva Aleksandra, Vratit ću se, pesma Snežane Đurišić. Ona je u timu kod Violete Miljković. Inače, ovde je dobro poznata pratnja, Aleksandrina, a ko bi bio nego suprug i čerka? Jesi mi dobro? Odlično. Jesi se ogreba ono što? Cila. Cila te ogreba. Pa moramo vidimo s Cilatom što Cila radi. Ajde prvo čujemo mamu kako peva. Vratit ću se tamo gde najlepše su zime, gde je moja dedovina, gde je moje ime, gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani, pa mi srce leti kao da je ptica tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica, pa mi srce leti kao da je ptica tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Da vidimo dok smo stigli, kako vam deluje žiri, jesu zainteresovani? Veseli su početku. A malo Snežana nešto objašnjava, da je legne pesma nešto kao. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dan. Grocki se prebacujemo za Suboticu. Ivana Dulić nam dolazi u pesmi Ne zaboravi me, Jovana Tipšina, verzija Teja Tirević. Ona je u timu Cesara Žnatović. Ovde su Ivanin drugar i drugari se iz takmičenja Melika. Zdravo Melika, kako si? Zdravo. Evo i tebi malo sobi emocija ovde. Da vidimo kako izgleda i kako je tvoja drugarica iz takmičenja spremila ovu prvu pesmu. Ti si inače u timu kod Marije, ali podržavaš normalno svoju drugaricu Ivanu. Pa da vidimo kako je Ivana prebrodila tremu i ono ostale strahove koji postoji. Da vidimo. Sad si malo iz druge vizure gledaš. Aha. Zašto te nema više u mojoj sobi? Kome te ove noći sudbina vodi? Ja posle tebe više i ne znam. Čekam te i kad znam da nećeš doći, zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći, zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Evo, objašnjavaju se nešto. Đorđe, Mili pokazuje tamo, za sada reakcije još nema. Ponekada to smeta članovima ovim pevačima, a neki put pevači ne primete da imaju glasova. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći, zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Hvala Ivana, završila se njena prva pesma, za sada bez glasova obe kandidatkinje. E sad ponovo Aleksandra Dabić iz Grocke, narodna, ciganka sa mala.
moje gore. Igram, pevam pesme celu noć do zore. Ja sam maga rava crna tvoja ciganka. Ja sam mala garava crna tvoja ciganka. Ja sam mala garava crna tvoja ciganka. Leti raketa sve u 16, a? Samo ja rekao. Vidim ja da će ti biti u Zvezdama Grande jedan dan. Samo polako. Da si moje oči, ti ranije sreo. Ostao bi momak za svoj život. Hvala lepo, bila je to Aleksandra Dabić, sad ponovo Ivana Dulić iz Subotice. U timu Cece Daždatović koja se veseli u svoju pesmu. Je tačno to? Tačno. Tačno je. E, tačno je da je to ta pesma, tačno je. Cecina, tako? Drugo izdanje, Devojke Subotice. Drugar i drugarica pažljivo slušaju, kao i vi. Tačno je, nisam bila cveće. Rastanak boleti te neće. Tačno je, grešila sam jako. Živećeš ti bez mene lako. Tačno, nisam ja mala, znaš da to nikom ne bih priznala. Najlepšu lutku ja sam razbila, ja sam se lepo upropastila. Tačno je, da sam ponekad više popila. Da sam se s nekim drugim topila i tvoje snove sve potopila. Tačno je, sa tobom nisam umela, sa tobom nisam uspela, jer sam te ludo volela. Tačno je da sam sebična, ponekad možda obična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična, za tvoje mane praktična. Ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Šta kažeš, Milika, kako ti izgleda odavde iz ovog ugla, kako gledaš? Top. Ozbilj, a? Nekako delo je drugačije sve, jel da? Da, jesu. Pa da, i sve ove kamere, čude i pevanje. Ne znam gdje više da gledam. Da sam sebična, ponekad možda obična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Za tvoje mane praktična, za bolje dane tragična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Da vidimo, 2, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 4, malo više nego 4, što sam 3. Htjela da kažem, da se pojavila još dva glasa. 4, 3, dobro, niko ne ide kući direktno, to je dobra vest. Pevale su nam Aleksandra Dabić iz Grocke, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče svima. Evo, večeras je osvojila 4 glasa, dakle, siguran baraž. Što se tiče Ivane Dulić koja dolazi iz Subotice, glas manje, dakle, sa 3 glasa u baraž. Vaše mentorke, Ceca i Violeta, pomno sve pratile, a sada će slušati šta žiri ima da kaže. Pa, gledajući kako je žiri sad davao glasove, ovo je bila iznuđena varijanta. To već vidim, zato što jednostavno bilo je, ajde da kažem, 2-1. Pa onda nekako Snežana jedva
2-2 razmišljala, uopšte da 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 glas. Ana je dala za 3-2. Pa je onda Ana nešto za 4-3. Da, a Bosanac i valjda dao... Evo, mogu ja da kažem? Da, može, ajde, evo. Dobroveče, cure. Vrlo ste lepe i divno izgledate, ali je prosto nedopustivo da se ovako peva za plasman u osmi krug. Vi ste tu malo i ponizile vaše mentore, a drugo, obrukale sebe. Jer ovo nije pevanje koje bi namirilo onaj ukus, odnosno kriterijum koji je potreban za odlazak u osmi krug, odnosno polufinale. Kandidatkinja broj 1. Ni prva, ni druga pesma nisu bile dobre. Tebe je trema uradila, to se vidi, ali ni trema više nije dozvoljena za odlazak u osmi krug. Vi ste tu već deo svega ovoga. Kandidatkinja broj 2, dala sam ti glas, jer je ta druga pesma bila pristojna. I dobro. Da je to nešto što Saša reče iznuđeno. Da. Generalno, izvinjavam se, ali zaista ovo nije dovoljno po nekom mišljenju. Pa ja bih samo pitao kandidatkinju broj 1, zato što Aleksandru pratim godinama, mislim, od onog prvog Vlasa Srbije. Pitaj ono što bi ja pitala. Zašto ona prva pesma? Pa to nije tvoj fah. Ajde druga, okej, mislim sad kako je otpevala, da otpevala, i tu se snalaziš. Ali zašto prva, ona klasična, narodnjak? Ja sam je slušala, sticajem okolnosti znam Aleksandru i slušala sam kako peva tu pesmu. Radila je to bez greške. Znači, postoji neki faktor. Nešto se dogodi, da. Koji je ometao večer. Ja ciganka sam mala, oče moga igram, pevam, plešem. Ja sam pevala Silvaninu verziju, ona to govori. Ona peva pesmu. A, da. Pa nije bitno, dalje plešem ili pevam. Ana, završi. Ovako, Aleksandra, evo već sam delom rekla šta mislim o tebi. Mislim i dalje da si sjajan pevač. Znam koliko možeš i koliko si talentovana i zapravo mislim da je tvoj problem da se pronađeš, da je to ono što ti si malo i lutala kroz ovo takmičenje i mislim da se još nisi pronašla. Znam da koketiraš malo i da bih htjela da se oglasiš u ovom području narodne muzike, ali ja se slažem, pevaj ti i dalje ono što najbolje radiš, a bila si sjajna kroz takmičenje. Što se tebe, Ivana... Hvala lepo na aplauz. Što se tebe, Ivana, tiče, nedostajao je hor u prvoj pesmi. Matrica je bila toliko prazna. Uz taj tvoj glas, koji je tako glas neke male ptičice. U prvoj pesmi je nedostajao hor, u refrenu je trebalo makar malo je odupre. Nema ga ni na originalu. To je Matrica na kojoj je pevala i ona. Da, nema ga ni na originalu, Ana. Nema. Nema hora. Nema. Onda sam ja nešto prečem. Ovo je verzija Tete Irović. Znam, ali to je ta Matrica. To je ta Matrica. Ali falš je gitara, Dušo. Gitara te je odvela u falš, taj ko je svirao gitaru, odmah u zatvor. Ma koga, bre, briga za falš gitaru? Za ovo? Za ono? El se ova... El, Bože, da li se ovako, bre... Izvini, Ana. Ovo, ovako za polufinale. Ne pričam vama da ste vi pogrešili. Ne, pritisak je, Marija, ogroman je pritisak na njih. Psihološki moment je takav da samo najjači pobeđuje. Dobro, Maro, završi sam. Pa sad se biraju pesme u koje znaš da pevaš u 3 ujutru, da te neko probudi. 3-4 sad, pevaj! Tako je. Daj se program peva. Šta ćeš ti sad? Hoćeš da pevaš ti Šumadiju, jer šta? Hoćeš ideš da pevaš po Kraljevu, Čačku i Kragujevcu svadbe? Evo, Maro, kaži meni, 3-4 sad i ja ću. Ajde, kaži. Da, ona to hoće da ide da peva. Ona hoće da ide da peva svadbe i zato smo da ti kažem. Da, ne, kaži, evo, mene probudiš. Odlaziš, Šaban Šaulić. Ma ne to, bre. Ne, kao probudio se, 3 ujutru. Pa ne to, 3 ujutru me probudiš telefonom i kažeš, 3-4 sad, ajde. Pevaj! Ti bi pevao horoskop. Sve sam pario. Ti bi pevao horoskop. Sve sam pario. Ko je to bi volio? Zašto bi pevao horoskop? Tri horoskop. Znaš o ne? Znači, šta hoću da kažem? To se ne radi tako. Nije sad vreme za to. Mislim, i to vaše mentorke znaju. Avan znam, ali kad biraju sami. Pa onda lepo ti sad lepo kažeš. Tako. Hvala na pažnji. Jel Aleksandra sama si odabrala prvu pesmu? Pa konsultovali smo se svakako. Ne, ona ovako. Znači, i ovaj krug i prethodni krug. Ja se slažem sa Anom. Ja sam je molila da ne peva
u takmičenju narodnjake. Ona to jako fino peva, ali to nije za takmičenje njoj, u njeno. Ona peva jako dobro pop, rock, to, i ubija. To je ono gde ona ubije i gde je ona čak dominantna. Čak i nešto što je modernije, ona i nije ka narodnjacima. Ali ona hoće zbog posla, jer vidi da sa tim repertoarom... Čekaj, Maro, čekaj, Viki. Ona vidi da sa tim repertoarom koje je pevala do sada, nema šuške. A znaš šta to pokazuje? Izvini, da si, ako je to istina, brainless, glup! Ne, pa ona nije glupa, ona je jako pametna, inteligentna. Pa dobro, čuću, Aleksandru. Ali, neće da sluša. Molila sam je i rekla, još kad mi je poslala, ona je pevala to na RTS-u negde, poslala mi je snimak, ja sam rekla, nemoj, Aleksandra, znam šta će ti žiri reći, znam kako čuju, znam šta se traži u takmičenju. Ona je insistirala i njena je želja bila, kad je ona rekla meni da ona hoće, pa ne mogu ja, da moram da se složim to što hoćeš, izvoli pevaj. Nebitno, to je što je... je... Dobro, je li ima još neko nešto kaže? Evo, Aleksandra, Ja hoću da obrazložim svoj glas. Prekjuče je moja porodica pravila neku svadbu gdje je Aleksandra pevala sa Sašom Matićem. Dobro. I verujte, ja pošto je sto bio, nisam vidio bend, bio udaljen, ima jedni delovi tog nastupa gdje Aleksandra peva sama. Ja sam se ustao da čujem kako to... Ma ko, da. To grmi tako? Tako šta je, pevala? Zato mi je i krivo, jer je ona fenomenalna pevala. Čekaj, pevala je neke hitove. Šta si imala ono samo od pesma? I narodno i zabavno muziku. Da, ali nisi ovo Snežanino, to nisam, je istina. Naravno. E, ovaj, ja sam se digao i pogledaj, vidim Aleksandra, izljubimo se i ose. Tako da, Aleksandra, gledaj, ti sigurno si vrhunski pevač. Viki te upropastila. Nikako Šumadiju. Nikako Šumadiju. Da ti ne kažem, ne seri. Nikako Šumadiju. Meni je krivo. Nikako si mu rekla. Jeste, rekla sam zato što to i zaslužuješ. Mili, bilo je slatko. Bilo je slatko. Meni je krivo zato što je Aleksandra mnogo dobar pevač. I ona je komercijalna. I ona kad... Znači, ajde što peva sa Sašom Matićem, ja sam je slušala na x nekih proslova, kod tebe je pevala. Ona to fenomenalno radi, ali neće da posluša. Ne, Šumadija nikad. Šumadija hoće na svoju ruku. Čuli smo Viki, čujem Cecu. Mogli bi mene još da čujete? Pa sve se reka. Vreme, bre, šalim se. Što se mene tiče, ja nemam šta tu da dodam, meni je jako žao što ste prve otvorile emisiju. Ivana, mi smo radile na ovim pesmama, mi smo zajedno birale, zaista Ivana je i posvećena i sjajan je i kandidat i lagan za saradnju. Ja za tu devojku mogu samo reći hvale da kažem i trudi se i mislim da iz kruga u krug sve bolje i bolje. Pohvalili ste je prošli put, dobila je salve pohvala. Danas mi dušice izgleda štužno, kao da ti fali energija. Ne znam šta je, ti si ovo super otpevala na probi, zato smo i pustili da obe pesme izvodiš večeras. Što se mene tiče, ja ti želim svu sreću u baražu, glavu gore i hoću onu tvoju vrcavu energiju koju ja jedino poznajem najbolje. Si me čula. Aleksandra, tebi čestitke, sve najljepše. Da, i mi smo imali priliku da upoznamo njihove energije, zato želimo takve devojke u baražu. Nije kraj, nemojte da budete tužne, ima nade, izborite se za svoje mesto, ali morat ćete da sačekate da to učinite u baražu. Mi idemo dalje na naredni takmičarski par, da vidimo koliko su koncentrisani i koliko su oni spremni večeras da pokažu šta znaju. Željko Vukčević i Sandra Mladenović na sceni. Željko kreće prvi, u timu Marije Šerifović, Zavoli Nikola Rokvić, prva pesma. Spremao je to sa Marijom zajedno. Specijalna atmosfera. Traženje sebe u polufinalu. Željko. Gledaj čoveka, svaki ti je brat, zar sebe mrziš to? Sa kim to vodiš rat, u svakom kuca srce isto i svako voli život, reci lepu reč, pruži zagrljaj tužnim licima, osmeh nacrtaj i sve će biti bolje mesto za sve nas.
zavoli. Čoveka u tebi zavoli. Sve ljude u sebi, jer jednom živiš, pa barem živi najbolji. Jer jednom živiš, pa barem živi najbolji. I Viki su dali glasove, a sada Sandra Mladenović iz Niša. To su prijatelji tata koji je produžavaju. Osmeh na licu kod Sandre, osnovno pravilo na sceni si. Što je lepo kad se neko voli. Merima Njegomir, sjajna pevačica. Ana Bekuta pripremila ovo zajedno sa Sandrom. Njena prva pesma, Treme nema, nadam se. Hvala, nadam se. Kad bih mogla da sam s tobom, ritem je tu, Viki igra, stežano daje ritem kao i mentor Gana Bekuta. Al bolje bi bilo da pritiskuju tastere, nešto tako. Pa, bolje će, nadamo se. Što je lepo kad se neko voli, kad osjetiš kako duša gori, u jeleku kad zašušti svi. Sandra, idemo ponovo do Podgorice, Željko Vukčević. Gdje se kupaš? Mix, ko si? Što ima? A koliko voziš ja do Podgorica Budva? Po ure, po ure! A gdje si ručaj, jedna kad se toliko klackaš? Kad si stigla i do kad si tu, gdje izlaziš uveče u koji klub? Jesi našla smješta ili bio skup? Jel ti ovaj lik, dečko ili samo drug? Jesi ođe prvi put ili si bila lani? Voliš li ribu i čime se hraniš? Če piješ kafu, če ti počinju dani? Kuda se krećeš kad izađeš van? Jel ti stari broj ili sad si na novi? Jesi uzela karticu ili još si u Romi? Ja ću te cinut, ne moriš i bazovi. Da ti pokažem boku divat kotori novi. Da svuda te vodim, samo reci se voliš. Može na muo, može prčanji stolit. Ima da odmah stvorim se pored tebe za trem. Samo mi reci kad se kupaš i če se kupaš, tražim te, lutam. Reci če si, eto me tu sam. Če se kupaš, jazi ili budva? Pa i ova kula kavalin ljuta. Če se kupaš, tražim te, lutam, reci če si, eto me tu sam. Če se kupaš, če školjke skupnaš, če gaziš ježe i malo puža. Fure mali, fure sam, fure sam sredino. Fure mali, fure sam, fure to dolino. Fure mali, fure sam, fure sam sredino. Fure
furam sam. Sad si mali tu na raskršću, svi su pametni, svi šapuću. Ti ne vjeruj nikome na riječ, svaki korak sam moraš preć. Ti ne vjeruj nikome na riječ, svaki korak sam moraš preć. Furaj mali sam sredinom, furaj mali tom dolinom, Bog te čuvati, pazi ljude pa šta bude. Neka bude furaj mali sam sredinom, furaj mali tom dolinom, Bog te čuvati, pazi ljude pa šta bude. Neka bude pa šta bude, neka bude, pa šta bude, neka bude. Pa šta bude, neka bude. Sa scenom imaš 5 glasova. Željko, čekamo dalje. Ponovo Sandra Mladenović iz Niša. Sve što radim tebi prija, tako se zove pesma Snežana Đurišić. To je Sandra pripremila, vaša ćerka, sa Anom Bekutom. Vezaću ti oči, dragi, maramo mod svile, da ne gledaš više, ženska nedra pusta. Odvezaću samo, kada ljubiš mene, vrteću te, dragi, oko malog prsta. Odvezaću samo kada ljubiš mene, vrteću te, dragi, vrteću te, dragi, oko malog prsta. Sve što radim tebi prija, sve što radim tebi prija, jer ja sam ti najmilija. Sve što radim tebi prija, sve što radim tebi prija, jer ja sam ti najmilija. E, najmilija, mislim, najmilija, tako, 3 glasa, 4, evo. Ja inflaciju ne volim, ali kad inflacija glasova, o, to meni srce puno. Super. Vezaću te, dragi, gajtanom od svile, sebi oko struka, tri naboja čvrsta. Igraću se tobom, ko s klupčetom mače, vrteću te, dragi, oko malog prsta. Igraću se tobom, ko s klupčetom mače, vrteću te, dragi, vrteću te, dragi, oko malog prsta. Sve što radim tebi prija, sve što radim tebi prija, jer ja sam ti najmilija. Sve što radim tebi prija, sve što radim tebi prija, jer ja sam ti najmilija. Evo ga, 6-6. Bravo, sjajno, glasovi govore da ste bili sjajni. Čestitam na ovako sjajnom rezultatu, na maksimalnih 12 glasova. Ovo je bio spektakl, neću ni da brojim. Koliko je pesama bilo, Željko? Malo više kod tebe nego kod naše Sandre. Ali, dakle, pozdravite Željka Vukčevića. Bravo, iz Podgorice. Marin, predstavnik, vrlo je sve jasno uz ova dobacivanja. Sandra Mladenović, Anina predstavnica u ovom duelu. Naravno, Ana. Dobro. Poništite glasove žiriju, tako, i 6-6, znate već pravilo koje je, glasamo za jednog kandidata i to ćemo odmah da uradimo. 3-4, sad! 3-3! E, dakle, nemojte ništa se dogovarati. Nismo dakle, bit će još pevanja. To si ti uveo pravilo. Nema šanse da nismo dogovarati. Nismo sad ništa. Pa šta ti pada na pamet? Kad ćemo... Dobro, znači uzbiru ovih 5 i još... To da se ne dogovarati. Još po jedna, bit će 7 pesama. Dobro. E, tu je i aplauz podrške za naše takmičare, koji su zaista bili odlični. Ali Žilje je rekao 3-3, prema tome idemo na natpevavanje. Prvi ide Željko. Željko, izvoli, šta pevaš? Pjevaću Kao moja mati od Zdravka Čolića. Može. Ti nikad nećeš biti kao moja mati, što je bila ocu mom kraljica, sluškinja sve, ali nikada po svom. Ne vjerujem ja u kipove, ni takve ko ti. Kad
ti jednom srce slome, ne vjeruješ nikome, kad ti jednom srce slome, ne vjeruješ nikome. Bravo! Hvala. Sandra, šta pevaš? Pevaću O tebe nema, od Zorice. Može. Ponovo ste sunce, umiljava zori i novom danu. Zracima golica, travu punu rose, a ja se sećam ko da juče beše, kad si mi maslačke stavljao u kose. I sve je isto kao nekad davno, zelene polja listaju breze i behar se u procvat sprema. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Bravo, dete! Hvala i Željku i Sandri. Ovo je stvarno bilo za polufinale, ako ne i korak iznad. Dobro. Ali tu ste vi da odlučite. Poništite glasove ponovo. Idemo na repesaž, što bi rekli. Prema tome ponovo glasamo. 3-4 sad. 3-3. Dobro. Publika se smeje ovde. Publika se ubije od smeha. Da, publika gledaj. Se smeje, da. A kako i da odlučimo između ova dva kandidata? Pa stvarno. Da. Kako da čovek sa... Ja ću odlučiti, Ceco, nemoj odluči, da se sekiraš. Da. Ali zato nas nemoj da grdiš. Pa, ne, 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 ne. Vidi kako pevaju oboje, svako na svoj način. Kako ti da. Stoje naočare, baš gledaj. E, danas je da, ono, majke, very da. British. Ušteđi se, ušteđice, ja da pričam. Nemoj, dobit ćeš prutićem. Šta? Ide Mile Putićem i... E, situacija je... Ajmo, Saša Prutićem. Saša Prutićem. Ide Ceco Prutićem, ajde. Ja sam mislim... Dobro, Ceco, izvoli u jednoj rečenici. Pa rekla sam. A, rekla si. Dobro, Viki. Uf, mnogo težak zadatak. Pa ne, samo kaži što ste dali prednost, ništa drugo. Ej, u jednoj rečenici. Apsolutno da su dobri jedan i prva pesma, prva pesma. Generalno Željko je možda bio malkice ubedljiviji, malkice. Dovoljno. I prva pesma je bila onako nešto posebno, nešto što vidim da se potrudio, snimao i ono što je išlo. I, a kapelu komentarišem uvijek. Da. Ne komentarišem a kapelu, a komentarišem sve. Hvala. Dobro. Da čujem Đole šta kaže. U jednoj rečenici, ako je to zadatak, zbog prve pesme... Prvo kandidata. Da, dobro. Šta kaže Mili? Ja kažem da dao sam prednost kandidatu broj 2, da ne bi slučajno neko pomislio da žiri namešta nešto. Boske? Prvi pevač, rutina, znanje, drugi perspektiva. Aha, vidi, ovo je interesantno. Prvi rutina, drugi perspektiva. Bravo, majstore. Ti ćeš i ti napiši knjigu kao Josip Pejaković, ovaj što vam poklonio. Dobro, sam u redu. Snežo. Odlični oboje, odlični, ali ja dok sam živa sam na strani ovog deteta. Dobro. Hvala. Šta kaže Mara? Ja kažem, Željko, ovo je tvojih najboljih 4 minuta od kada se takmičiš. Vidi, rašio si. Tako je. Rašio si i pevanje, rašili smo izbor pesama, rašio si kostim prvi, drugi kostim. Dakle, meni je ovo bilo ludilo, ludnica opšta. Bravo, care. Znači, sa ovih 4 minuta možda ideš gde god hoćeš i da budeš duboko poštovan. Hvala puno. Ako samo molim vas, mogu da iskoristim priliku da se zahvalim ovoj divnoj deci koja se našla na videu. Naravno, naravno. To su učenici škole Demo pjevanja i naravno Danijelu Ogbeguću, bez kojeg samo ne mogu da izvaniti. Hvala, bravo, care. Bravo, care.
Željko. Čekaj, nemoj mi o Željku pričati. Samo o svom kandidatu. Pa samo da čestitam. Pa dobro, nemojte. U četvrtfinalu, polufinalu pričajte samo o vašem kandidatu. Ali šta je moja Sandra večeras uradila? Pogledajte. Hana Olajić, styling. Zahvaljujem. Pevala bez greške. Sve je uradila bez greške. U nadpevavanju si bila bolja. Žao mi je, Željko, ovo moram da kažem i da realno kažem da je Sandra bila bolja. Ali si je zato rašio u takmičarskom delu. Moguće. Moguće, zato što su pesme drugačije gruvaju, ovo su fini, lepi narodnjaci, ubili ste nas matricama. Eto, to mogu da kažem. Sudija je tu da odluči. Ajde. Evo šta sudija kaže. Idu oboje. Dalje ide, progovori sliko. Kako? Da još jednom čujem dragi glas. Progovori najmilija moja, u tvom glasu da potražim spas. Kako ne peva, ovo je žiri. Pa da li postoji bolji žiri? Na svetu ne postoji. I pevali smo ti, a šta hoćeš? Na čelu sa sudijom, naravno. Evo ako. Ovo je obaraž. Pošto ja više volim narodnjake, to znate, ja puštam kandidata broj 1 da bi dvojku čuo još jedno, jer volim narodnjake i hoću ponovno da čuo to. Bravo, Željko! Ovo je zaista bilo za dlaku, nijansa, eto ne znam šta bi drugo rekla. Nisi fair, osim da smo ponosni na vas, što ste deo ovog takmičenja, što ste nam ulepšali ove prethodne minute, bili ste sjajni. Sanja, ja mislim da sam obrazložio pravo. Prema tome, ja hoću da uživam još jednom da čujem Sandru Mladenović. Nećemo ti više pevati. Hvala najlepše. Hvala svima. Slobodni ste. Željko može za Podgoricu, ponosno. A Sandru ćemo čuti još jednom. Nastavljamo sa muzikom. Zaista je lepo i verujem da uživate kraj malih ekrana. Stefan Tomić i Maja Milutinović na sceni, Stefan prvi, Predaj se srce, balada, indeksi, strašna pesma. Vidio sam njene oči, njene ruke, njenu kosu, oh, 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 oh. Volio sam čak i tege, na malenom lijepom nosu, oh, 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 oh. Sudio nikad nisam, da će ljubav dati drugom, da će ludo srce moje isporiti drugom. Predaj se srce, izgubili smo boj, nikada više ti ne pričaj o njoj. U mom životu sad nema više nje. Dve rođene sestre i sestra od strica. Da. Tri sestre. Da. Šta je ovo ovde? Čista književnost ona, a? Bogatstvo. Da, dobro. Da vidimo šta je vaš brat sa spremio. Volio sam njene oči, njene ruke, njenu kosu. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Volio sam čak i tebe, na malenom lijepom nosu. Sudio nikad nisam, da će ljubav dati drugom, da će ludo srce moje ispuniti tugom. Predaj se srce, izgubili smo boj, nikada više ti ne pričaj o njoj. U mom životu sad nema više nje. Izgubili smo sve, predaj se srce, izgubili smo sve, predaj.
Dobro, hvala. Idemo iz Kraljeva za Niš. Maja Milutinović, kod Cece u timu. Ima jedan svijet, Zorica Konđa. Ima jedna sestra. Da, jedna, ali vredna. Gdje živje bi htjela. Ej, slušaj, matri. Ima jedan svijet gdje riječi su djela. U tom svijetu živi čovjek od soli. Sjajen sunca rođen kamen kojeg voli. Iz njega čujem glas bez riječi, slutim snagu golog tijela. Ja slaba svakodnevna kroz igru riječi. Sve bih htjela. Voliš me nježno sam, to si ti. Tako mi trebaš, trebaš mi ti. Su djela, oprosti molim te, vrati me. U jednom trenu sve bih htjela, kroz igru riječi, a riječi su djela. Oprosti molim te, vrati me svijetu jedan glas Violete za Maju, ponovo odlazimo za Kraljevo. Evo, ponovo ovdje tri sestre, kao sestre. Kod Čehova, da, da, dobro, opa, tu smo. Opa, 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 ajmo, ajmo. Nastavi! Kako pa? Ovaj, da vidimo, on je to s Đorđem Davidom vežbao. Da. Odlutam ponekad preko nečijega ramena do tebe. Luta mi znam da imaš sve i tebi dobro je bez mene. Ovo je preduga noć, da li kad jutro će doć? Ježeći od sebe ovaj život često tebi me ponese. Evo ga još jedan glas. Ja sam samo slijepi putnik koji nema ime ni adrese. Pristajem dušo na sve, tako sam slab na tebe. Srećo ne krivi me, ja bi se i oživio. Hvala Stefane, i ponovo, Delacija, Kraljevo, Niš. Maja Milutinović, nekako za kraj školske godine. Tako je. Raspust. Sloboda. Učenici odlaze kući. Svi. Jel' tako? Tako je. Mi popišemo dnevnik, zaključimo ocjene pa na more. Tako je. Hvala za mene, škola bila nije. Ni opasni uča što prutićem bije. Dok su odlikaši viđeni na delu, suricama ja sam trčala po selu. Dok su odlikaši viđeni na delu, suricama ja sam trčkala po selu. Učenici, učenici, ljubim vam soj. Direktori, profesori, niste moj broj. Daj Bože zdravlja i radosti i
koji dinar rumu mladosti. Opa, dobro, znači ovdje, tamo će biti Stefan i sestra, ovdje Maja i sestra. Tako je, da. Ništa, dogovorili smo nastupe, sve u redu. Da, dobro, dobro, uvijek je lepše u ženskom društvu, bar meni. Naravno. Na sto fakulteta slao me je tata, da mi budu veći i pameti blata. I dok je zbog mene zaradio bore, na igranci ja sam učila do zore. I dok je zbog mene zaradio bore, učila do zore. Učenici, učenici, ljubim vam soj. Direktori, profesori, niste moj broj. Daj Bože zdravlja i radosti. I koji dinar rumu mladosti. Naj, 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 naj. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5. Da vidimo dva, šest, pet, šest, pet. Dakle, Marija Sinović direktno u polufinale. Čestitamo, Marija je ovo odlučila. Dakle, njeni šesti glasom poslala je direktno u polufinale. Čestitamo Ceci i Maji na ovakvom rezultatu i pet velikih glasova za našeg Stefana Tomića. Hvala Stefane za sve ovo što si učinio. Nagradili su. Tako da morat ćeš preko baraža, ali čućeš da li ti je mjesto u polufinalu. Da, ne govorim ja. Tajac. Da krenemo sa ovim komentarima. Šašo. Da vidimo rezultat. Da, vidi, ovo je interesantno. Ceca gleda u nju i ja kažem, Ceca, pa ova tvoja dobila šest glasova, prošla je dalje, Ceca. A? Stvarno, da. I onda, naravno, izlazak na scenu da se pokaže novi kostim, naš lepe štikle, lep stas, sve ono, jel da, tako? Ma, nemoj. Da, pa sve, mislim, prelepo. Nema na čemu. Prelepo. Dobro, Maru, izvoli. Rekla ti je moja mama, moram to da ti prenesem, pošto te obožava, da malo manje skakućeš na Cecu. Šta da malo manje? Skakućeš. Skakućeš na Cecu. Da. Mislila je ljubiš Cecu, ali to je njen izraz, skakućeš na Cecu. Ja uopšte ne skakućem na Cecu. Ne, nego naskačem. Ja skačem! Ne, ne. Naskačeš. Ako ste primetili. Zalećem. Ceca skakuće zalećem na mene koliko ja ne, to... Ne, on glumi onog Petla Petronija. Ne, ali moja majka obožava Sašu Popovića i Laura Kanđoković. Uzmi to u razmatranje. I samo kažem, molim te, pozdravi mi Saveta i reci da malo manje skakuće na Cecu. Pozdravi mamu, evo ja pozdravim gospođa... I mi pozdravljamo mamu. Kolege, hvala vam puno, kolege. Idemo kratko, molim vas. E, mogu, a Maja? Može, tišina. Maja mi je bila večeras bolja. Da. I želim ti naravno svu sreću u polufinalu. Hvala puno. Znaš šta mislim o tebi. Kandidatu broj 1 nisam dala glas iz dva razloga. Prvi, nije mi se dopao program. Prva pesma mi je bila dosadna. Druga pesma, mislim da nisi pevački dorastao toj pesmi. Istovremeno sve pohvale za napor da nakon pada nastaviš da pevaš. Nadam se da se nisi povredio. Visoka ti je štikla, pa razumem da si se okliznuo. Neiskusno. Tako da, to je prvi razlog, a drugi razlog je ne sluša mi se nadpevavanje. A, pa da, bravo. Ovo je dobar razlog. U redu, to je najbolji razlog. Mili? Pa ne, oba kandidata odličan. Stefan je za mene od prvog pojavljivanja već u finalu. Što se tiče, ja ga podržavam i hvala. Majo, fantastično. Znači, bukvalno divna energija, ovo sve. Ja bih možda malo još drugačiji odabir pesama, zbog toga što nekako ova Brenina pesma, Brena ima toliko pesama koje bi tebi mnogo bolje legle da podigneš publiku. Ako bi mogla neka Brenina pesma koju je Mili radio, znaš, to bi da. Nekako bi... Na primjer. On je radio jedan album, vrlo uspešan, moram da kažem, ali dobro bi bilo da to bude neka Milijeva pesma. Nije bitno da li je moja ili... ali Brenina ima bolji pesama od ove. Ova pesma mi je katastrofa. Jesi to ti pisao? Ne.
Samo bih dodala za kandidata broj jedan, što možda je i savjet za Đoleta. Đole, ja nekako, kako vreme odmiče, ti ga sve više guraš u što ozbiljniji program i nekog velikog interpretatora. A ja kad on izađe sa njegovom energijom, osmehom, ja hoću da me zabavi i da me razgali. Razumeš? A on sve dublje i dublje ulazi u nešto što čini mi se nije baš nešto u čemu pleše tako lagodno i komotno. Ako me razumeš. To je moj stav. Ja da sam u mentu, recimo... Hoće me zabavlja! Pa da, ja bih mu dao, recimo, pesmu Imao sam strašnog petla, recimo. Nebitno! Zabava! Zabava! A to bi ti mogao da pevaš, a on ne treba to da peva. Zar niste rekli da nam budu kratki komentari? Idemo dalje. Viki, idemo dalje. Ajde, Viki. Njavo, kad smo kod mene, ne može da bude kratko nikako, ali dobro. 15 sekundi. Ona voli dugo. Vreme kreće. Ili ste fenomenali. Eto, može li kraće od toga? Ne može. Bravo, Viki. Hvala. Može si bez li. Da, fenomenali. Stefane, styling mi se dopao, jao, te 70-te, te zvoncare, to ti tako dobro stoji. To je super bilo. Opet Deki, ja ne znam Deki o svemu. Pevanje može da bude bolje. Može, može, i mora. Što se tebe, Majo, tiče, sjajna. Sjajna, bravo, čestitam. Dobro, Sneška? Maja je bila nadmoćnija večeras po mom mišljenju, ali Stefan je presladak i divno. Meni su i zabave. Meni je lepo da te gledam, lepo mi je bilo i da te slušam. Jeste. S tim što, slažem se da ona prva pesma baš nije bila, a ovo druga nije mi smetalo, uživala sam. Dobro. Hvala najlepša. Boske? Ma, bili su. Tako, dobro. Tako, dobro. Tako, dobro. Dobri su bili, šta? Da. Prvi je bio cijelu strofu falš, nijedan to nije pogodio. Druga je bila nervozna u prvoj pjesmi, u drugoj je zabavljala nas. A što kaže, Mili ima Brena, ovo je, ne znam kako je uopšte snimila ovu pjesmu i čija je ovo je. Bata Kovač. Što, deca su volila? Pa neka je Bata Kovač, ali ovo... I pokojna Marina. Pa neka je. Ovo je ono, aj kako da još... Malo i djeco. Pa vidi, 80. godine tako je bio trend, to je tako bilo. Pa djeca su vremovala to. 1000 puta bolje pesme. Ma dobri ste bili, recimo, ali odlični ste. Hvala puno. Ali vi niste gledali u mene, ja sam pogledala u vas za vreme druge pesme. Više bi vam se svidjela. Propustio si. Trebao doći na roteljski sastanak. Na roteljski sastanak. Bilo je ono i opasni uča što protićem bije. Ti spadaš u tog uču opasno. A ja sam uča. Pa ja ne mogu, ja od te pjesme ništa nisam shvatio i sad da mi ispričaš. Ja samo znam učenici nešto, hajde da drži prži. Mučenici. Stvarno bez, ma mislim. Lijepa je pjesma. Ajmo, kratki komentari. Đole. Ne bih se ja zezo s Batom Kovačem tek tako. Ma nije tako. Ovo je javni posao i svako ima pravo da kritikuje kad iznese svoju robu na tezgu. Nemoj, pusti to. Ovo je stvar koja je zasnovana sa direktno o Bati pričam. Ja Batu znam... Mnogo duže nego ja. Isto kao ti, možda i bolje od tebe, jer smo i sarađivali. I znam da Bata, ovo što je radio, ovo je verovatno bila poručbina i ništa više. Nije, i takva je bila. Ovo je zasnovano, ovo je zasnovano malo na grupi Jaba, ali dobro. To je Bata voleo i radio sa Brenom. Ja eto sam, ja sam presarađivao sa Batom. Ali da se vratim na mog kandidata. E, ali znaš šta, izvinjam se. Znaš šta bi mogla da pevaš? Janoš. Ne. Ne? Mače moje. Da. Tako je. Mače moje. Si pevala, Majo? Na primjer. Si pevala? Nisi. To nisam pevala. Dobio je i Stasu pri... Pa da. Da se vratim na Stefana. Tiho! Naravno, Dejan Milićević koji te prati od početka do kraja i on pokazuje da je ozbiljni mag u celoj priči. Ja sam njega počeo da doživljavam na jedan... ne samo zabava, nego i zabavno interpretatorski način. Međutim, on je čovek koji je majstor sam sebi da da faul. Što se s prvom pesmom desilo. I uvek imam taj jedan gvint koji se desi u jednoj od dve pesme koje odaberemo da ti negde sklizneš. Ovde si skliznuo, otpevao si ga u ovog Toša bolje nego što si ga ikad pevao. Ja ne mislim da je on loš interpretator. Naprotiv, ja mislim da je on Toša doneo jako lepo, ispoštovavši svaku frazu koju je trebalo. Mislim da te je ta prva strofa koštala
kod Marije tog glasa govorim o prvoj pesmi. Međutim, imaš odličnu pesmu u baražu, kao lutka si, samo piči sigurno u, refren, u baražu, mislim da će biti problem. Ceco? Hvala. Majo, šta da ti kažem, znači, obožavam te, sjajna si bila večeras, opravdala sva moja očekivanja, žir je to prepoznao, nagradio tebe prvenstveno, a samim tim i mene, hvala im još jednom. Stefane, mnogo sreće, srce drago, ljubim vas, srećno. Hvala puno. Ćao, mala. Hvala, sjajne završne reči naših mentora. Majo, drago nam je da ćemo te slušati i gledati u polufinalnoj emisiji. Imaš dovoljno vremena do tada da se spremiš. Stefan večeras ponovo u baražu i kao što sam rekla, mesta ima za samo onih 12 najboljih. Prema, potrudite se da večeras budete u baš tih top 12. Nenad Osmanović? Da. Ti je tvoj... Drugar. Drugar? Drugar, najbolji. Vaš sin? Tako je. Nisam te ponizio. Prva pesma, Šerif Konjić, jel? On je u timu kod Violete, jel? Da. Dobro. Je se uplašio? Pa nije. Nije? Ima želju da prođe ono... Ima, pa vaš. Što više, jel? Da. Dobro, nadam se da je ovaj... to pripremio, dobro? Da zaboravi ovdje da li ima odmah ocene, da nema, to mu je najbitnije. Da. Zar ti, zar ti, da mi stvoriš boja? Zašto tako, zašto tako, umrijeću ti dušo mlad? Zašto tako, zašto tako, umreću ti dušo mlad. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam griješan bio. Nisam te ponizio. Zaslužio, pa nek me ubije dan, ako sam griješan bio, nisam te ponizio. Nešto su zatečeni ovih žirija, ne znam šta se dešava, ali dobro. Kenan Dervišević iz Zenice, 22 godine, u timu Krbosanca. Kad sretneš Hanku, Safet Isović, prva pesma. Kenanov brat, već dobro znamo lice, to je, ja mislim, dobro se već dovoljno znaju tebe. Kad sretneš Hanku, sjedu baku, umapali u soka. Zdravije jer znaj da je bila vila. Pa kaže! Zbog nje je zio danima pio. Zbog nje je sad u vodu skako, zbog nje je ibro, a psa ne ribo, zbog nje je bego, u mesar lego. Selila, momači.
zadovoljan, Marija, Ana, Snežana. Ponovo sad se vraćamo iz Zenice za Pirot. Jedna lasta ne čini proleće. Pokušava da ga inspiriše, a ponekada se dešava da jedan kandidat povuče drugoga, u smislu da mu da još veću želju. Sve prolazi i nestaje, sve je više uspomena. Četiri glasa, a Nenad Kenan ulazi u svoju drugu pesmu sa pet glasova. Da. Omer Beže, to je Srdalinka, tako? Jeste, naravno. Mnogo njih je pevalo ovu pesmu. Da. Omer Beže Da vidimo. Da li je to Ana pre
osudila, je li tako? Jeste, znači dvojka Kenan Srbišević odlazi direktno u polufinale. U trenutku mi se učinilo da će možda biti 6-6, ali svakako čestitamo Kenane na ovom prolasku, bilo je zasluženo, nema šta. Iz mog ugla videla sam Milija koji se klanja, pa mi je nekako delovalo da su ujednačeno sjajni. Pet velikih glasova za Nenada Osmanovića iz Pirota, dakle Pirot protiv Zenice. Evo kako je to rezultiralo, bravo momci. Ja lično mislim da je trebalo bude 6-6, ali podržavam, Anu Bekutu da ipak... Da, razlika se napravi. Ana, u pravu si, mislim, veruj mi. Pa reprezentativniji je kandidat broj 2. Nekako glas mu je snažniji, stameniji, jači, čistiji, lepša boja. Pa nemaju ni istu kilažu, Aman. Vidiš kilažu. Nisu ista kategorija. Nije kategorija fizička ista. Ovo je penovaka, a ovo je... Nenade, i ti si pevao... Super teška. Kruzer. Nenade, i ti si pevao zaista, zaista dobro. I Thriller. Za tih tvojih 19 godinica stvarno... Koliko? 20. 20, ovde piše 19. Ne je to velika razlika. Ali kad ti sa tako malo godina tako ozbiljno pevaš, ja od tebe očekujem ništa drugo do jednu sjajnu... sjajnu, dugovečnu karijeru. Eto. Hvala od srca, iskreno. Jeste se vi umorili od ovog pevanja? Odlična dva kandidata. Međutim, rekla bi nešto kandidatu broj 1. Kad pevaš tiho, nešto ti ne ide. A kad gruneš one visoke tonove, onda puca pršti, onda nas pobiješ ovde. Što će reći? Da treba malo na tome da poradiš. Odličan si bio. A kandidat broj 2, svaka čast. Dobro. Maro? Pa, ima smisla donekle ovaj rezultat. Tako je. I to samo zato što je kandidat, osim ovoga što su ti već Ana i Sneža rekli, što ti stvarno, dete, super pevaš i ozbiljan si talenat. Prva pesma, kako si ušao u pesmu, falš, znači, gotovo cela. To ćete čuti u snimku i Violeta i ti, da ti znaš da pevaš. Znaš, sve okej, sve super. Drugu si pevao dobro, sve je bilo na mestu. A što se Kenana tiče, drugu nisi morao ni da pevaš, jer ja kad čujem ovu prvu pesmu, meni dođe da isečem vene ovako uzduž i popreko. Pred kamerama. Da. Bravo. Ne, ovde je zaključak koji kandidat broj 1 bi dobio šesticu da je... Pevao s nekim drugim. Da, da je pevao s nekim drugim, verovatno bi dobio 6 glasova. Ali, brato, ovo je sad zakucao dano. Ceco mi. Pa, što se Nenada tiče, ja volim njegovo pevanje, ja u njegovom pevanju stvarno čujem i emociju i toplinu i dobru tehniku za tih 20 godina koliko ima, što reče Bekuta. Ja volim i kad tiho pevaš i kada gruneš, prosto i kad sam rekla da niste iste fizičke snage, stvarno stojim iza toga. Ovaj momak je u treningu, vidi ga kod brega odvaljen glaščina. Dete hoće nam crkne, kad je gruno gore, duša mu ispala. Ali u svakom slučaju, ja mislim da ništa ne bi falilo da si dobio i ti šesticu, ne bismo se obrukali. Sjajan si, šta Kenane, tebi da kažem, sjajan si. Uživali smo zaista jedan sjajan duel. Da. Osmanoviću, ne možeš da kreneš u 5 sati ujutru, razumeš, putuješ od... iz Niša, umoran, ovo to se osjeća. Mora da dođe dan ranije. Pa imaš obezbeđen hotel, sve. A ja to ne razumem. Dođeš dan ranije. Ja ne razumem pričam, ali niko ne sluša. Odmoriš se fino i glas ti drugčije zvuči. Moji svi dođe. Ja znam šta je s tobom. Premoren si, brate. A imaju plaćene hotelske sobe. Imaju sve. Ja ne razumem zašto ne dođete ranije, deco. Stvarno ne razumem. Jer san mnogo znači za glasnicu. Zvali smo, govorili, Taške je razgovarao s njim telefonom. Svaki put molim da se dođe dan, dva ranije. Što će ti onda baviš njima uopšte, bre? Pa te ne slušaju. Pa što da radim, da bije? Tako je, bre. Kaži, bre, idi radi sam šta znaš i što radim. Mora da dođe dan ranije, da se naspava, da se odmori, da... Da bi glas zvuči drugačije svima nama. Ajde, bre, jedu živce ovde. Dobro, da čujem, admirale, što kažeš. Admirale. Kandidat broj 2, što bi se reklo u rock'n'roll maniru, power ozbiljan. Samo ću ti taj komentar dati. Mene si iznenadio, do ovog kruga ti meni nisi bio to što si bio danas. Ti si danas za mene najbolje tvoje izvođenje od kad si se pojavio. Govorim o ovoj sezoni i kapa dole. Kandidat broj 1. Ja strašno volim kako ti to radiš. Hvala. Ali ovo je autogol koji si sam sebi dao. Postoji još jedna činjenica.
si bio kod Cece, možda bi dobio 6, da si bio kod mene, dobio bi 4. Ali, vodite računa, Ana Bekuta će do kraja vrlo ozbiljno presuđivati. Vodite računa o tome. Ma to je ne... Sve vam je plaćeno, sve vam je plaćeno od strane produkcije, sve da. Je učinjeno da se u ovako visokom rangu takmičenja, govorimo o krugovima u kojima se nalazite, osjećate što udobnije. Iskoristite to. Dobro. Mili? Oba kandidata fantastična. Znači, bukvalno fantastična. Nenade, imaš stvarno to, slabije ti emocija izlazi u donjim lagama. To znači, to je stvar tehnike, nije stvar tvojeg doživlja, tvoje doživlje muzike je neverovatan, ali stvarno na ovom treba poraditi tehnički, ali ti si meni i pre takmičenja, kad sam te čuo, rekao sam, vrate, za finale. Hvala. Kenane, strašan. Misliš da je na to? Strašan pevač. Znači, wow. Ja samo čekam da se ti pojaviš, jer ovakva snaga, ovakva tačnost koja je bukvalno tapacirana emocijom, to je nešto što se jako retko rađa i svaka čast. Hvala puno. Boske? Pa ja bih rekao jednu stvar, pohvalio bih, ja ću samo o mom kandidatu da kažem. Evo ovako, njegova odgovornost i pristup ovome poslu je stvarno, Kenane, evo ti. On je, recimo, dešavalo se da dođe, putuje Minhen, Saraj, odnosno Zenica, i ja mu kažem ujutru na probu da dođeš do 5 sati i popodne, on sjeda i dolazi. On je došao prekjuče u Beograd, probali smo, ostaće i sutra da proba, zbog mene, zato što ja putujem, i njegova odgovornost prema svima nama je stvarno prva liga. Realno. Bravo. Hvala što ste to podelili sa nama, dajte. On nije podlegao svojoj mahali, ali vidiš, koja će mu svako jutro kad ustane svi mu reći, oj, gledali smo te, ti si bio. A mi znamo, vrlo namjerno, da vas ishvalimo do te mjere da bi vas uljuljkali i ispali da bi prošao moj kandidat. Znači, tuđeg treba što više hvala da bi što prije shvatio da je najbolje, u stvari pogriješ. Imamo i mi kalkulacije prema vama. Prema tome, Kenane, pjevo si jedan od najtežih programa koji je mogao biti u narodnoj muzici ovdje u takmičenju. Sastavio si 4 strofe u bez pošpila. Prema tome, čestitam ti, majstore moj. Bravo, hvala, sve si me poslušao. Hvala i kolegama, posebno Ani Bekuta. Ali vidi se i po njemu, ja mislim da si malo i smršao u odnosu na pre godinu dana nekako. Pa tako mi se čini. Pa vidi kako se ošišao, već modernije, sve to. Vidi ga, pazi, opa. Mora tako. A on je sa zapada, je on. Viki, Popović. Ja mislim da je ovo pevanje bilo za 6-6. Da li se Mani slušao baraž ili nije, mi moramo da gledamo da je, i da ocenimo realno tu decu. Mislim da je zaslužio 6 glasova, pogotovo ako rezimiramo emisiju od početka do kraja. I generalno i onu prethodne subote koja je išla i sve. Prosto da ne bi oštetili tu decu. Ali dobro, ok. Pretpostavljam, pošto je mišljenje svih isto, da bi u preglasavanju prošao Kenan. I to stoji, ali mislim da je realno bilo da bude 6-6. Isto tako, izvini Violeta što ti se upadam u reč, isto tako zaboravljaš kad sam tvog kandidata ist obrnutom situacijom poslala dalje. Ne zaboravljam. Onda i to kaži. I rekla, sam rekla hvala. Molim lepo. Tako je. Ne, ja sam rekao, Violeta, ja sam rekao da je kandidat broj 1 bio za 6, ali u ovom duelu, je ovo... Isto mislim. Tačno ocenjeno onako kako treba. To je najtačnije ako je satačnije. Zato što je stvarno Kenan ovog puta, brate, razvaljuje da je... Kenan je bio fantastičan. A ovo je bio za 7.
Kenan je bio fantastičan i apsolutno je zaslužio prolaz dalje. Ja sam samo rekla da smatram da je i Nenad zaslužio 6. Ja ću Nenada još više da iskritikujem i da izgradim. Volela bih i ja da kažem, kao što je Bosanac rekao, da ga kandidati slušaju. Volela bih da i mene ovo sada javno govorim, da i mene kandidati poslušaju, i mene i Tašketa, i zovem vas, i jurim, i ja putujem, i ja radim, a opet nađem vremena da vas okrenem, da vas jurim, da vas teram, da vas ganjam. Zato što ja ovde sedim ispred vas. Ja sedim ovde ispred vas i ja odgovaram za vas. Tako je, Viki. Mene, ako se sete, Nenad hoće da posluša, hoće da posluša, sa nama se konsultuje oko izbora pesme, sve što mu se pokaže, on je pretalentovan. Jednom mu pokažemo, on odmah to ponovi. Ali ne dolazi ranije i to moramo da promenimo. To ti se sada odrazilo jer ti se čulo na umoran glas. Ćao, početak i kraj. Dobro, pošteno, malo smo hvalili, malo smo kudili, sve to sastavni deo takmičenja kako bi izvukli ono najbolje iz njih. Nenade, Baraž, vodi računa. Probaj nekako da se odmoriš do tada koliko je to moguće. Kenane, hvala za sve što si učinio. Hvala puno. Tokom ove sezone, naravno, družimo se još. Mnogo sreće i pozdravi. Pozdravi, dakle, sve iz Zenice, a mi idemo sada na nešto potpuno drugačije. Adi Begić i Srđan Stanić. Adi Begić, mi nismo sami. Prva pesma, tu su tata, drugarica i mama. Dobrodošli. Koliko puta si ljubila stranca i bila kao ptica kraj čovjeka koji ne leti do tvojih visina i ne zna tajnu skrivenu u tebi. Ti si u tijelu punom želja, sa usnama žednim iznenađenja, a nikog nema tko je tvoj. I ova zemlja se ne zove dom. U tvome oku je dragi kamen, ili to suzu čuvaš za mene, a ja sam samo snoviđenje koje ti kaže raduj se. Ne znam kad i ne znam gdje ići ćemo istom stranom ulice. Vjeruj mi dušo, srećemo se u svijetu tajni. Mi nismo sami. Dešta grupa Film i nismo sami, Adi Begić, momak iz Kaknja, u timu Đorđe Davida, sada Srđan Stanić iz Gradiške, u timu kod Milija. Hej, živote, umoran sam, Šaban Šaulić, prva pesma. Pored mene je Srđano drugar iz ovogodišnjeg takmičenja, Mustafa Mehić. Dobrodošao. Bolje vas našao, hvala. Ti si prošle subote prošao. Jeste. Sad si kao podrška svom drugaru. Jeste. Hej, živote, umoran sam, a smrti se bojim. Jedva druže, jedva druže, na nogama stojim. Jedva druže, jedva druže, na nogama stojim. Ja star nisam, da bih rekao,
sviđa kad gledaš drugara, takmičenje? Top. Ozbiljno? Malo je bolest, ali top. Da. Sad vidiš iz drugog ugla scenu, a? Ovdje još gore. Hej, živote, umoran sam. Grudi ćeš da para, umreću ti, majko moja stara. Umreću ti, majko moja stara. Ja star nisam, to bih rekao, svom životu zdravo. Toj sam ženi, svoju mladost dao. Ja star nisam, to bih rekao, svom životu zdravo. Toj sam ženi, svoju mladost. Srđane, dobio je 3 glasa među vremenu Srđan. Adi Begić ima 1 glas. Peva Spisak razloga, Van Gogh, druga brža pesma. Bilo je dana kada videla nisi pored mene tvoje korake. Bilo je dana kad si verovala da ja sam taj što te najbolje zna. I tih dana sam te čuvao, na golim leđima te nosio, celom od nebolja te branio. Dok ti si spavala, ja sam plakao. Nisi ti dobra koliko loš sam ja, negde postoji spisak razloga. Da se osjećam ko utešna nagrada za tvoje poraze. Spisak razloga. Ajde! Spisak razloga za što više glasova. A? Jeste. Bilo je dana kada video nisam pored mene tvoje korake. U oluji pešćanog sata mi smo se polako gubili. I tih dana sam te čuvao, na golim leđima te nosio, celom od nebolja te branio. Dok ti si spavala, ja sam plakao. Nisi ti dobra koliko loš sam ja, negde postoji spisak razloga. Da se osjećam ko utešna nagrada za tvoje poraze. Za sad jedan glas, drugarica iz Beograda. Tako je. Lepo se družite. Da. Svaka čast, hvala za podršku. Nisi ti dobra koliko loš sam ja, negde postoji spisak razloga. Da se osjećam ko utešna nagrada za tvoje poraze. Hvala, idemo dalje, ponovo iz Kahti odlazimo za Gradišku, možemo reći jedan bosansko-hercegovački derbi, ali nešto što je pop rock i nešto što je narodna muzika. Rado moja bela, jel? A, je znaš što? Kako da je? Radiša, Urošić, da. Sad ti trebam dobro dođe u ovo školu da vidiš šta se dešava. Trenutno 4-3. Ti si htela da me čekaš do povratka moga. Al Boga ti ubediše lako, siromašnog oca tvoga. Rado moja bela, u pupoljku svela, dali su te onom kog nisi volela. Da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti bol nanose.
ti ne vidiš kad to pokazuju kao sad bosanac ovo? Ovaj. Ne, trudim se da ne gledam uopšte tamo. Da ih i ne vidiš? Ma neko cet će samo da pjevam. Rado moja bela, u pupoljku svela, da li su te ono kog nisi volela? Da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti bol nanose. Da ti lišće kida, da ti mrsi kose, puno. Ali što se tiče Srđana Stanića, s obzirom da je Dragan Stojković bosanac, pa jedno pet puta pritisnuo i taster, možemo slobodno da dodamo novih pet, pa da ispadne 11. U svakom slučaju, bilo je fenomenalno. Pozdravimo još jednom naše večerašnje kandidate. Adi Begić iz Kaplje na poziciji 1 i Srđan Stanić na poziciji 2 iz Gradiške. Bravo. Poništite glasove žiriju. Idemo na našu standardnu proceduru. 6-6 uglavnom su... 3-3. ne to, nego... Ovo je četvrt finala i zaista manje više svi dobro pevaju, tako da nije nikakvo iznenađenje. Idemo, 3-4, sad. 3-3. Jeste bilo jedno za drugim, ali nisu gledali ko je šta pritisnuo. Zaista je ispalo 3-3. Morat će da se peva dalje. Dobro. Dobro, takve stvari stoje. Ali volimo mi ovaj deo takmiče. Da, ovo je aplauz podrške, je li tako? Da. Jedan protiv drugog, Adi Begić, Srđan Stanić. Adi, šta pevaš? Bajaga plavi safir. Izvoli. Bože, izvoli. Kuda si pošla sa tim tamnim očima? I čije ime ti na usni počiva? Kaži mi ko ti gužva postelju i ko ima zlatne ključeve od tvojih tajnih odaja. Daj da te pratim gde god da si krenula, sretan je onaj s kim si noći delila. Daj da te pratim i da budem sena, da ne budeš usamljena kad po vodi budeš hodala. Hajde, plavi moj safiru, hajde, čežnjo i nemiru, hajde, dođi i ostani tu. Hajde, plavi moj safiru, hajde, čežnjo i nemiru, hajde, dođi i ostani tu. Hvala. Staniću, šta beš? Bolestan sam, nije mi ništa šaban. Ajde. Bolestan sam, a nije mi ništa. Još sam mlad, al zbog tebe starim, ako lek je da živim bez tebe. Si mi razbolela i slomila sve u meni. Reci Bože, da li je pravo da se samo prašta ženi? Dušu si mi razbolela i slomila sve u meni.
Reci Bože, da li je pravo da se samo prašta ženi? Hvala puno. Opet ovde blinkaju sve komšije. Ali sada i od Ane, ne samo od Dragana Stojkovića. Čućemo sve, ali moramo prvo još jednom da glasamo. Zato sigurno. Poništite, pa da vidimo. Idemo. 3, 4, sad. 3-3 i dalje. Pa da li je moguće? Jeste, moguće je, tako ste glasali. Dakle, Saša Popović će donati konačnu odluku. Ana, što si dala prednost kandidatu broj 2? Sad sam to odlučila u ovom natpevavanju, da dam konačno tebi, dečko Srđane, glas. Jer mislim da nisi nikad bolje pevao u životu. Mislim da si sad baš imao motiv. Za razliku od Adija, koji... Adi, bio si bledunjav sad u akapela izvođenju, ali... Pa dobro, neću sad dalje da ga bušim. Ali si bio odličan u obe prve pesme, stvarno. U obe prve bilo je stvarno... Dobro, ali je on rasniji pevač i meni bliži. Danas je bio nadahnutiji broj 2, bio je stabilniji intonativno, naročito u natpjevavanju, ali bez obzira na to... kvalitet i autentičnost je kod prvog, a kod drugog kvalitet, komercijalnost i ljepota pjevanja daleko. Hvala. Hvala puno. Dobro. Maro? Odlični kandidati, prednost kandidatu broj 1, naprosto mi je taj program bliži. Tako je. Dobro, Ceco? Odlični, stvarno. Ja mislim da kandidat broj 2, ja nikad te do sada nisam čula u boljem izdanju. Stvarno si zasijao, zablistao. Ne znam, sve pohvale, ja ste i dala glas u takmičenju i podršku. Stvarno si bio sjajan. Zašto sam Adiju dala glas? Zato što mi je presladak, presimpatičan, volim njegov program, volim njegov nastup i prosto, eto, nijansi se odlučivam. Hvala puno. Dobro, pošteno. Snežan? Obojice ste bili sjajni večeras, međutim, na mojoj duši je bilo večeras onako... bliže ovo što je pevao kandidat broj 2 i iz toga sam dala njemu prednost. Odlično si pevao. Baš kako rekoše, čini mi se bolje nego ikad. Dok si ti malo kao da si pao, ne znam, energetski, ne znam šta se je dogodilo. Dobro, Viki. Hvala. Svi se slažemo, Srđane, da je ovo večeras bilo jedno, možda tvoje najbolje pojavljivanje. Ili jedno od najboljih. Ja se sećam u prošloj sezoni kad si bio, pa kad si se prvi put pojavio, tad si zablistao onako baš najviše. Ja sam od tebe očekivala wow i evo sad si to ponovio. Bravo, drago mi, ako ideš u tom pravcu, znači da ti se smeši. Rado, rado moja, belo finale, a i finale. I dala sam glas i tebi, ali Adi je, zašto sam dala prednost Adiju, Adi je toliko originalan, karakterističan. Tvoja boja glasa, jedino sam tako čula da je Bajaga tako izvodi i ti. Znači, eto, to je presudilo jer si stvarno originalan. Da te ne gledam, da te ne slušam, kad slušam, ja bih prepoznala da si to ti. Dobro, hvala puno. Adi, nažalost, moram se složiti s ovom brkatom uštvom. Prva pesma, znaš da sam najkritičniji, prva pesma je imala intonativnih stvari. Da li je trema, umor, temperatura, ova ovde, svi se kuvamo na istoj plotni. Za drugu pesmu, što se mene lično tiče, Kapa dole, meni si osvetla obraz. S celom tom varijantom, frizurom Gospodar Prstenova, celu priču koju smo krenuli. Ja sam ti beskreno zahvalen i mislim da imaš odličnu pesmu za baraž. Tuci iz svih oružja koja postoje, kandidat broj 2. Hvala puno, Đorđe. Ne, ne. Dobro, Mili. Kažem, ako odeš u baraž, ja se pripremam za scenariju. Dobro, Đole, rekao si sve. Mili, ajde. Oba kandidata, odličan, Srđane, čestitam. To je takva jedna tačnost, takvo jedno poznavanje i uživanje u muzici, da je to za ovaj šov fantastično. Rado, moja bela je Sašio Vala Alalvera. Niko tako utakmičen nije. Ova prva pesma, to je Šabanova pesma koja nikad nije bila ovdje. Ne, ja pričam o Rado, moja bela. I užasno komplikovana. Znači, 4 različita dela gde ne možeš povataš uopšte. Mi pričamo o Radišu Roševiću. Dobro, u redu je, hvala. Dovoljno ste pričali. Kandidat broj 2.
dva, jel se upalilo? Ne, nije. Nažalost, ali ne. Nešto nije u redu sa svetlom. Ali ja puštam kandidata broj 2. Da. Tako je, bre. Idemo nove večeras, rasmura. Dakle, još jedna lestvica preskočena. Napadate polufinale, uz vas smo, dakle, samo napred. Što se tiče Adija, Adi, gde si pobego, Adi, otišao si nam već, nema problema. Spremi se za baraž, mi idemo dalje, nastavljamo sa muzikom i verujemo, naravno, u naše kandidate. Ostanite koncentrisani, imamo još mnogo toga večeras da vam pokažemo. Žarko Mađić i Ivana Dimkovski, oba iz Beograda, lokalni derbi, beogradski derbi. 27 godina Žarko ima, ovde su mama i sestra, dobrodošli. U timu kod Ceci. Prva pesma, Ne pitaj. Aco Pejović. Dobro. Aco, aktualno zbog koncerta u Beogradu. Pa definitivno mu je dobar. Jel tako? Dobro je izvučeno. Da, sa Cecom je to dogovarao? Jeste. Ajde, da vidimo kako je to spremio. Konobar ne žuri, ne gledaj u sat, ne donosi račun da se plati. Ako možeš vreme, vrati unazad, da je vidim, život ću ti dati. Ne pitaj, ništa ne pitaj, veza njene oči još jednu natoči. Ne diraj, ranu ne diraj, da preživim, ne znam da li ću moći. Konobar ne žuri, ne gledaj u sad, još je rano kući da se krene. I svetla priguši, moli te tvoj brat, da u mraku gledam oči njene. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči. Ne diraj, ranu ne diraj, da preživi, ne znam da li ću moći. Da preživim, ne znam da li ću moći. Hvala Žarko, čuli smo, u Beogradu i dalje ostajemo, samo što nam sad peva Ivana Dimkovski. On ima 19 godina, to je još malo, pa 19. U julu, puni tati i mama su ovde, tako? On je u timu Đorđe Davida, prva pesma Dođi, Cec, jel? Tako je. Aha. Do. Tebi je sve jedno što si me suzama dao, od kad se nisam nasmijala, kad bi znao, kad bi znao, od kad se nisam nasmijala, kad bi znao, kad bi znao. Dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Dođi, uzmi me od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni. Bolesna? Skroz. Infuziju je primala danas i juče. Da, čuje se što da nema snage, a? I nos, i grlo, i pluća. Dobro je izašla, ali dobro. Dođi, uzmi me od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Dođi,
noći dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Dobro, hvala. Evo ga ponovo, Žarko Mađić. Bezobrazno su zelene. Dobro. Željko Samardžić. Ceca prati svog kandidata. Glasova još uvek nema. Još jedan kratki kauboj, u noći pohod kreće svoj. Onda me noću provodi i žene u mrak odvodi. A onda sam te video, u glavu krv se šurila. Izgledaš tako nevino, ma dovešću te do ludila. Bezobrazno su zelene, te tvoje oči nevine. A hoće da me promene i da mi se život okrene. Bezobrazno su zelene, pa rade svašta od mene. Što nikom nije na svetu to, baš tebi preko noći je pošlo za rukom. Evo ga. Kamera je prozvala Bosanca. Čim zubira nekog ovaj poraz tisne nešto. Evo jedan glas. Aj sad ti Marija. Ne, neće. Mili ovi dogovaraju. Traže se. Bezobrazno su zelene, te tvoje oči nevine. Ako će da me promene i da mi se život okrene. Bezobrazno su zelene, pa rade svašta od mene. Što nikom nije na svetu tom, baš tebi preko noći je pošlo za rukom. Hvala, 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 hvala Žarko. Ponovo Ivana Dimkovski iz Beograda. Afrika, slađe Allegro. Za sada Žarko ima 4 glasa. Ivana je bez obzira na zdravstvene probleme koje ima, pokušala je svom snagom da da sve od sebe, što je za cenjenje i poštovanje. Veliki mladi borac, pa da čujemo. Uživ svoj da se zakune, sa nama da je gotovo da sakrije. On to ne ume, da sve bi opet ponovo, opet on bi da zagrli. Plamer što još ga boli, to svi su znali, a on se pravi da mene voli. Gori srce moje kapriga, na licu mi Sibir piše. Kada kaže kako sreće da mi da, ja pravim se da hoću više. Kada gledam ko će život da mi da, kad me gleda jedva diše. Sada mogu srce da mu iščupam, ali može bez mene. Žiri igra, ja igram, tata, a vi? A ne, ja sam fokusirana na dešavanje. Vi samo kao čerke? Tako je. Dobro. Gorim, gorim kao Afrika. Gorim, gorim kao Afrika. Rokaj! Gori srce moje kao Afrika. Na licu mi Sibir piše. Kada kaže kako sve će da mi. Hoće život da mi da, kad me gleda jedva diše. Zna da mogu srce da mu iščupam, ali ne može bez mene više. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 4. Da vidimo koliko je ovaj par večeras bio dobar. 5-4, to je to. Dakle, 5 u korist Žarka Mađića, koji je večeras bio na poziciji 1. Hvala, dobro. Dakle, sa maksimalnim brojem glasova sa kojim možeš da odeš u baraž. To lepo zvuči. Vidjet ćemo šta kaže tvoja mentorka. Što se tiče Ivane Dimkovski iz Beograda, večeras Ivana 4 glasa. Dobro večer. Takođe je baraž tu. Za sada ste u nekoj sigurnoj zoni, vidjet ćemo kako će biti dalje. Maro, izvoli.
Da, da. Nedovoljno za prolazak u polufinale. Dobro. Snežana? Isto mislim. Mili? Nedovoljno za prolazak u polufinale. Uključi se. Nedovoljno za prolazak u polufinale. Ha, dobro. A na koga oni misle da je nedovoljno? I na jednu i na drugu. Na koga misle na da je oboje, nedovoljno? Na oboje. Ja mislim na oboje. A ja mislim da oboje. Na oboje, dobro. Ja se ulizujem. Ali, lagana prednost Žarku, jer je pevao tačnije. Devojka je imala problema. Znamo i da se ne osjeća baš dobro i to se čulo. Sorry, Hani. Da. Šta Bosanac kaže? Dovoljno. Dobro. Glasova. Bekuta? Glasova. Dobro. Šta kaže Đole? Strašno velika priča s obzirom na temperaturu koju imaš i na injekcije koje dobijaš, govorim o mojoj kandidatkinji. Ne. Imaš dobru pesmu u baražu, molim te, trudi se da prevaziđeš to u našem poslu. Moramo da budemo spremni sa 39 da se peva. Dobro. Žare. Pusti sad Žare, to nije tvoj kandidat. Nemoj sad o Žare to pričaš. Pusti Samo sam rekao, imao sam potrebu. Ceco, izvoli. Žare, bio si desetka. I dovoljno za prolazak u sledeći krug. Takvi nam trebaju. Dobro. Ma ja što bo. Kaže Ceca, dobro. Ma ja što. Idite u baraž oboje, ja šta? Šta? To je jasno ko dan. Da, mišljenja podeljena, tako da imate priliku u baražu, pa ubedite ih da poveruju u istinu. A istina je da vidimo gde je vama zapravo mesto. Ivana, skupi hrabrosti i snagu. Naravno. Očekujemo te u baražu, nastavimo sa muzikom. Jovana Lazarević i Velid Kandžić na sceni. Jovana iz Lazarevca, ima 17 godina. Iz Aranđelovca, da. Da, ja je preselio. To. Mili mentor. Jeste. O, da li znaš Dragana Mirković? Zavodi je da molim i patim. Tebe tako ne mogu da vratim. Mrzim život što mi šanse pruža. Ti bio moja zadnja ruža. O, da li znaš kako oči peku? O, da li znaš kako suze teku? Kad gubiš onog koga ljubiš i kada moliš ono daje sugestiju, samo ne vidi, ne znam da li vaša ćerka vidi, otvaraju usta. Da, da, ali... Pa problema sa grlom. Šta je, pukuje glas? Pukuje glas. Ja. Pa kad bi, ono dobro zvuči kada je pukuje glas. Ali bi bilo još bolje da nije pukao. Evo Marija pokazuje. Raširi usta, otvori sve. Dobro, jedan glas za sada od Cece, za Jovanu. Devojka Velidova pored mene, dobrodošla. Hvala vam, da li vas mali. Kakanj, 24 godine, u timu Snežane Đurišić. Oči moje kletvom bih vas kleo. Prva pesma koju izvodi tvoj momak, Sevdalinka. Kao i obično. Imaš li treme? Imam. Malo? Malo.
Oči moje kletvom bih vas kleo. Što vas šeta na ruku uzeo. Pa gleda se kroz starabu staru. Šta mi radi kola na bunaru. Pa gleda se kroz starabu staru. Šta mi radi kola na bunaru. Da, ima iskustva tvoj momak? Ima. Bije ranijih sezona, bilo je to onako kao na roller coasteru, kao ono Luna Parku, od oduševljenja, padova, ali on je uporan momak. Uporan je, izgleda da se upornost isplati. Bravo. A tebi su oči pune emocije, vidim. Tako ja reagujem na njega. Srebren i brik u ruke uzela, raskopčala su su njedra bijela. Dobre, emocije su tu. Evo dolaze iz Aranđelovca. Pori se nekako Jovana. Evo aplauz od strane žirija. Evo ponovo naš Velid Handžić iz Kaknja. Jablani se povijaju. Safet Isović. Ne smijem devojku ništa da pitam. Jablani se povijaju kao da mi tajne znaju što mi srce željom more. Provodim cijele noći pod jablanom tugujući, čekam zrake rujne zore. Pet glasova trenutno ima Velid, četiri glasa ima Jovana. Iako je malo bez glasa, ipak ima četiri, da vidimo dalje. Za me nema mira više, jarani se oženiše, svaki svoje zlato ljubi. Samo moje srce pati, e da ti je malo znati, gde se moja mladost gubi. Samo da vidim što će biti dalje, da bih mogla da ti kažem da li ideš direktno ili ne. Kakav je ovaj bosanac? Pa znači ne, direktno.
Od Dragana Stojkovića, Bosanca i Marije, time je ovaj rezultat doveden do izjednačenja. Tako da i Jovana Lazarević ostaje u igri za polufinale. Tako je, Lutko, čestitamo i tebi. Dobro, eto, imamo i ovakvih situacija, valjda i to mora nekada se desi, tako da bit će preglasavanja. Ajmo na preglasavanje, idemo, molim vas, poništite ove glasove i sad uozbiljimo stvar. Jeste spremni? Dobre! Da, da, da. Da pucate? Spremni! Može, tri, četiri, sad! Viki! Viki, što je, podala sam? Nismo videli, Velik Andžić ipak vredno na preglasavanje odlazi u polufinale. Hvala je Bog, hvala svima, hvala od srca. E, kad bi ti i Kenan ovde zapevali, šta bi to tek bilo, ali polako. Jovana, ti ćeš da obaraža, Lutko, ali ogromne šanse i nade, podržali su te u svakom smislu, videli smo, bilo je tu malih problemčića, sve smo to rešili. Dobro, čekajte, samo molim vas, nemoj da pričate, hoću da čujem Jovanu. Jovana, šta se desilo i zašto si plakala? Pa, grlo mi nije okej. I probala, bila je proba i to je bilo okej, izvukla sam nekako. Međutim, ne znam, kad se to ovde desilo, ja sam znala da ja neću proći dalje. Dobro si šest glasova, da. Pa, mislim, to nije zasluženo, realno. Što? Jel mogu ja kao čovek koji je dao glas da kažem zašto mislim da je zaslužen? Puko je glas. Pa šta? Ovako, sine, da ti kažem, ti imaš godina koliko? 17. 17 godina. Kad neko sa 17 godina ima toliko hrabrosti i snage da čuje šta mu se s grlom dešava i da na to zgazi, da ostane u intonaciji, da otplače svoje za 30 sekundi i da se vrati i da odradi stvar drugi put tako kako si odradila, ti pokazuješ da si ozbiljna životinja u ovom poslu i da zaslužuješ tih šest glasova koje si dobila. I tačka. Majstore, kapa dole za tvoju izvedbu, ali ja sam nagradio hrabrost kod ove devojčice. Dobro, Mili, izvoli. Ja bih umesto da komentarišem, zamolio žiri da mi da savjet šta bi sad Jovana u ovom slučaju trebala za baraž. Evo, Snežana ću ti reći. Ma Jugoslovenku, bre. Ne koja pesma, nego šta sa glasom može da uradi. Evo, ja ću to da ti objasnim. Evo, neka Snežana kaže. Ja tako znam šta se dogodilo, kao i svi, ali da objasnim šta se kod njega. Šta bi mogla bude spremnija za baraž? Korištenje vazduha u visokim vlagama. I onda se bazira sve na glasnice koje zagrebu jednostavno i pojavi se taj kao duplet. Da li sada da miruje, da li da popije nešto, da li da... Ništa, samo mir. Nego samo ako je moguće za baraž da se spusti pola tona da bi njoj psihički bilo lakše, ali kad kaže gazda ti je dana na venska, ja sam... Stegne. Stomak stegneš, mišiće, Jugoslove, i onda vazduh izlazi oslobođen. Ali to je lepa intonacija. Molim? To ti je lepa intonacija. Dobro, ja to mogu i više, ali nisam tela sada... Više, pardon, nisam tela da vrištim ovde, nego čisto da joj objasnim. Nemoj da... Izvoli, Bosan. Ne da, popoži. Ja moram da kažem, nikada ovakav hendikep nisam imao sa kandidatom i jako mi je žao što niste imali priliku da čujete čak i sa tom višom intonacijom kako smo vežbali, kako ona izvodi to pesmu. To je stvarno fascinantno. Djete, tu je Larin, otišao. A ona je što to nije. Jovana će biti zvezde grande kako god. Ja joj ne bi dirala intonaciju. Ja joj ne bi dirala intonaciju. Bravo. Sve si uradio kako smo se dogovorili. Ja bi se ovdje pustio dalje, jer ona je... Evo, ja bih čisto da vam se svima zahvalim, posebno mojoj mentorki koja mi je dala predlog sa ovom drugom pjesmom, Jablani se povijaju. Sljedeći. I da pozdravim svoju nanu koja se zove Esma Gađun, da mi je živa i zdrava i mnogo voli ovu pjesmu. Eto. To je to. Pa baš lepo. Sanja, idemo dalje bez igre. Idemo dalje, slobodno. Ajde. Dobro.
Iskoristit ću priliku da vas još jednom podsjetim ko su naši verni prijatelji. Vitalis Sobvenogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Bilje substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve kao i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Tu su i Bioklinika Citrox Forte, prirodne kapsule za mršavljanje na bazi divlje pomoranđe. 9 puta jača formula. Izgubite kilograme i celulit uz Citrox Forte. Citrox Forte iscedit će vas kao limun. Kao i prethodnih godina, prijatelj emisije kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi, kafe, kafica i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Tu je i imunoglukan koji jača imunitet. Prirodan je dokazano efikasan u zaštiti od respiratornih infekcija. Sa imunoglukanom ste sigurni da deluje. Imunoglukan, sigurna zaštita od virusa za celu porodicu. Sa nama su i Prevent Point proizvodi za dezinfekciju i ličnu higijenu. Specijalno kreirana formulacija od prirodnih sastojaka za maksimalnu zaštitu i negu vaše kože. Prevent Point, jer preventiva je život. Prevent Point će pobedniku ovogodišnjeg takmičenja dodeliti automobil Opel Corsu. Tu je i Meridian kladionica, koja svaki dan poklanja preko 30.000 bonusa dobrodošlice samo za gledaoce naše emisije. Registrujte se uz promo kod ZG na sajtu Meridiana, gde vas čekaju najveće kvote, najbolje online slot igrice i milionski jackpotovi. Pored toga, Meridian kladionica će sponzorisati spot ovogodišnjem pobedniku takmičenja. Net TV Plus, za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Znamo da je to jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore, na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad, sve to u okviru jedne pretplate. Tu je Bioklinika Kurkuma Forte, kapsule koje su obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu vam da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade ko podmazani. I za kraj Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži meševinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Almir Delić i Enis Todić. Almir iz Maglaja, Enis iz Novog Pazara. Almirova pratnja, tata. Almirova supruga, čerka i brat. Hej, Jasmina, sreće moja, Fadil Toskić, prva pesma. Radio sa Snežanom Đurišić. Ajde da čujemo malo kako tata peva. Što si dalje, sve te više volim. Još te čekam, još se tebi nadam. Kao vjetar odeš pa se vratiš. Sa tobom sam i sretan i stradam. Kao vjetar se vratiš, sa tobom sam i sretan i stradan. Hej Jasmina, srećo moja, hej Jasmina, živote moj. Se nada.
Dragana Stojković i Ana Bekute, a sada se prebacujemo za Novi Pazar. Enis Todić, Zabranjena ljubav, Saša Matić, prva pesma u timu kod Cece Ražnatović. Ovde je Enisova supruga, Enisov tata i zet, jel? Jasno. Pa šta ćemo bez zeta? Ne možemo ništa, da? Dobro. Da vidimo kako je momak spremio pesmu. Zabranjena ljubav, kazna najgora. Kada voliš nekog ko već drugom pripada. Zabranjene usne ljubiš najluđe. Što se ne sme od uvek je bilo najslađe. Samo jedna noć je bila dovoljna. Da zauvek ostane mi želja jedina. Stani, zoro, zastani, vreklinjem te ja, jer ti mi slove uvek oteraš, a ona bol je sad. Stani, zoro, zastani, idi drugima, jer ja u moje snove verujem. Deca klima glavom kao znak podrške, žena, ne znam ni gde gleda i tata. Gde više gledate, u svog sina, to je supruga, ili u živi? U živi. U živi, da budemo iskreni. Da. Stani, zoro, zastani, preklinjem te ja, jer ti mi snove uvek oteraš, a ona bo... Hvala, idemo ponovo za Magla i Bosna i Hercegovina. Almir Delić, Prokleta je žena ta, Halid Bešlić, druga pesma koju nam donosi ovaj momak. Da vidimo veselo, hvata, dobro, harmonika je tu. Dragan klima glavom, za sada su on i Ana dali svoje glasove. Prokleta je žena ta, što razdvoji druga dva. Jednom sreća, jednom tuga, nemam nikog, nemam druga. Jednom sreća, jednom tuga, nemam nikog, nemam druga. Ajde druže, da pijemo, da se noćas veselimo. Za trenutak da je barem mi zaboravimo. Ni čašu da zapjeva onu našu. Rane peku, rane bole, dvaja rana, jednu ženu vole. Hej, žalosti, hej. Dobro, supruga zadovoljna. Zadovoljna uvijek. Da, i ti si zadovoljna isto. Bravo, da, samo daj dobru energiju. Samo da još podijelim glasove. Samo još da pidi su tastere i sve će biti u redu. Jel hoće, jel tako? Moja baba fina pjeva. Da, odlično. Ajde druže, da pijemo, da se opet veselimo. Za trenutak da je barem i zaboravimo. Ajde lagano, digni čašu, da zapjevam onu našu. Rane peku, rane bole, ženu vole. Hej, žalosti, hej, hej, žalosti, hej. Hvala, hvala, idemo dalje. Ponovo Novi Pazar, Enis Todić, Sreća ne krivi me, Toše Proeski, druga pesma i sad mala izmena ovde u pratnje. Osim supruge, tu su rođena sestra Enisova i sestra od strica, tako? Sve sam naučio na pamet.
a tek smo se videli. Osmih je na licima, da vidimo kako Enis peva drugu pesmu. Odlutam ponekad preko nečijega ramena do tebe. Odlutam maza da imaš sve i tebi dobro je bez mene. Žeći od sebe ovaj život često tebi me podnese. Još sam samo sebi kudi koji nema imeni adrese. Pristajem dušo na sve. Četiri, četiri, pet, pet, šest, šest! Šest, šest, ovde je sve jasno kod ovih gorista. Dakle, Andri Delić iz Maglaja, pozdravite ga, osvojio maksimalnih šest glasova i Enis Todić iz Novog Pazara. Ovde nije bilo mnogo dileme. Duži je moj put nego vreme koje imam da vam saopštim da su bili sjajni. Ali u to ste se vi već uverili. Dakle, bit će ponovnog glasanja. Pa, dobro. I očekivalo se da u četvrtfinalu bude puno šestica, naravno. Sve su to dobri, manje više kandidati. Ali, ono što ja ponavljam, moramo da dođemo do finala 25. juna. Pa neko mora i da ispadne od ovih dobrih. Prema tome, ugasite tastere. Jovanović. Hvala kolege. Dakle, Almir ili Enis, glasit ćete ponovo, gospodo. Almir ili Enis, biti. Dobro, jeste spremni? Ajde, gledajte... Ja bih bio srećen da odlučite sada. Evo, mi ćemo da se potrudimo. Ajde. Četiri sad. Ipak dvojka. Dakle, dvojka. Enis Todić iz Novog Pazara odlazi direktno u polufinale sa četiri glasa. Dakle, u preglasavanju prednost za Enisa i Cecu. Bravo, Cecu, čestitamo za još jednog kandidata koji odlazi u polufinale. Dva glasa za Almira Delića, morat će do baraža, dobro, ali bio si sjaj. Samo prednost zašto ste dali, Viki, znamo zašto je dala, idemo, Đole, ti. Što si bezobrazan, Đole, pa ja izvoli. Ne pravo da mi se nešto dopadne. Otkud ti znaš zašto se... Dobro, Đole, izvoli. Polako, Viki, polako, opusti se samo. Pa pitaj me da ti kažem. Polako. Ama bre, Đoković, aj, ljudi. Marija, vidiš, Marija, to sve Saša zakuvala. Meni je bliži program... Bogna zaboravila tiho, na snimanju. Svetlana! Meni je bliži program kandidata broj 2. Mislim da su imali podjednak broj faulova. Što se mene lično tiče i kandidat broj 1 i kandidat broj 2. Obojica znate o čemu vam pričam, jer sam bio na probi danas. Prema tome, sad šta ovi budu da ja ne čujem i tako te gluposti. Znaš gde si napravio pizdarija la kvesta, isto tako znaš i ti. Ali, kažem, bliži mi je program kod čoveka broj 2 i zato sam glasao za tebe. Zovu me na telefon, moram hitno vamo da se javim nešto. Pa imaš i tamo iza sebe, ajde, ajde. Mili? Kandidat broj 2, sveži. Samo. Dobro. Maro? Pa, bliži mi je program dvojke. Keć je dobro pevao. Nije toliko atraktivan program, ali si pevao lepo. Dobro. Boske?
Ma Kec je bio za tri koplja bolji, brate, hajde, nećemo pričat. Pjevo je nadahnuto prvu pjesmu da. Fadila Toskića, pokazao šta znači jedno pijano, jedno divno pjevanje, jedno kao pauk kad omotava žrtvu svojom ljepotom i to. I divno. A i kaže, mi let, gubama. A ta priča, ovo mi je bliže, ovo mi je dalje, to je samo da bi se nekako izvadio iz problema. Ne, ja sam rekao tiče, da imaju fasove podjednake, jedan i drugi. Što se tiče boja glasa, svježija, ti si bio kao da si ubran srca. Pa broj jedan pričamo. Broj dva. Jednostavno ti je bila prva pjesma je bila mutna i bila nerazgovjetna, bila recimo primjer radi, ne pjeva se snove moje, ti bar dolesi sa govornog područja gdje snovi su snovi, a nisu snovi i tako dalje. Ako ćemo, ovo je krug gdje se sve gleda. Da. Ali si dobar i dobio si glas u prvom preglasavanju. Dobro. I žao mi je što nije jedinica prošla. Ana. E, možeš da plačeš. Ana. Almire, zaista što kaže Bosanac, nadahnuto, prva pesma Fadila Toskića, si pokazao sav svoj talenat. To je jedna pjesma, ja sam išao rizikovo jer ta pjesma vjerovatno dobro si rizikovao, to si za mene i za znao mi tu u njoj se vidi ko kako pjeva. Tako je, tako je. E, nek si nama rekao. Ja sam rekao. E, nek si nama rekao. Šta znači sad to, Almire? To znači da se pjeva tako. Da sam možda i ja vam trebao direktno, ali dobro, hajde. Nema, čekaj, stani, hvala, zar ne treba? Čekaj, zar ne treba žiri da sudi o tome, a ne ti? Pa hvala, u svakom pa da li na kraju krajeva misliš da je to okej okay prema kandidatu koji stoji pored tebe? A dobro, ajde, Mara, ne znam. Šta se zajedniči? To nije fair, to nije fair. To nije fair, nije kolega. Pa šta je fair, da čutim? Tako je. A šta se desilo? Dobro, tiho! Opredelila sam se za kandidata broj 1, zato što si ti, Enise, u prvoj pesmi, Saše Matića, zabranjeno. Ljubav, to se ne radi. Bio nizak. Čekaj! Ti to meni govoriš! Ti meni na taj način odgovaraš zbog ovog bližeg repertoara. Znaš koliko je to puta Bosanac rekao? Nikad! Ili, molim, nemoj. Nikad, Đorđe! Čekaj, Almire, stvarno ulazimo u razgovor. Sram te bilo! Snežana! Nemoj da skačeš. Ana, Bosanac sebi daju za pravo to da kaže. Nikad. Prema tome, druga stvar, nemoj da pričam gde si grešio. Ajde. Fadila Toskića, lično znam i znam, iako ti misliš da nikad tu pesmu nisam čuo, je rock'n'roll. Kažem, neću da pričam ni o tvojim faulovima, ni o njegovim. Samo sam glasao zbog bližeg, molim. Nijedno. Šta se desi? Ajde, pričat ćemo kad se ugaše. Ali mi smo to čuli, Đorđe. Zašto ponavljaš sada? Pa zato što ovo što on radi nije u redu. Dobro, pa ne mešaj se, nije tebi ništa rekao. Čekaj, zato što je rekao za bliži repertoar. Ana, završimo ovdje. Sedi, Đole, mi ćeš na televiziji. Ana, izvolim. Ajde, ugasi ih, molim te. Dobro, ajde, kaži. A mi ovdje, bre. Dobro! Ajde, bre. Enise, imao si mnogo problema sa uzimanjem vazduha u prvoj pesmi, mili. Ne uzmeš vazduh na vreme i gubiš se u frazama. Bio si nizak skoro cele oba refrena u prvoj pesmi. Replika Marija. Ne, samo da završi Ana. U drugoj si bio briljantan, u drugoj pesmi si bio odličan. Koliko je puta ovde, koliko je, ništa lično, ništa, koliko je puta ovde mentorka ovog nevaspitanog kandidata rekla Snežo... Izvinjavam se, ja nisam nevaspitan. Jesi, ovo je bilo neumesno. Izvini, ali bilo je neumesno. Bilo je neumesno. Okej, to da, nevaspitan nisam. Okej, bilo je neumesno. Neumesan si. Šta, koliko puta? Čekaj da odgovorim. Koliko, Snežka, puta ti si sama rekla kada peva moj kandidat, pop, na primjer, i kada peva neko Šumadiju, i kad je preglasavanje, koliko puta, i gotovo svaki put kažeš, meni je ovo je moja šoljica čaja, ja glasam za Šumadiju. Ništa je ne komentarišu. Šta je problem? Pa šta je onda problem? Ja nisam rekao ništa. Ništa nije problem, ali vi morate da znate da sam... Šta je s vama da ne govorim tebi? Samo da kažem. Ja sam njemu mentor, a nisam mu mama. Znam! Sve okej. Ti, Đorđe, pazi što pričaš. Ja se samo vraćam na to da bezbroj puta se ta rečenica ovdje koristila. Ali ne od mene.
Dobro, ne od mene. Dobro, dosta. Nikad. Čekaj, zato Diki. Zato što si ti instrumentalist. Dobro! Pa da, ja nisam pevač. Daj, utrni mi bosance tamo. Ajde, ovaj, Viki. Hvala ti mnogo što si me pitao da ja kažem nešto sad ovako da presudim. Bili ste obojica jako dobri. Almire, hvala puno. Nema potrebe da ulaziš u bilo kakav razgovor. Ne znamo dakle mu to uopšte. Pripisavanje sa žirijem, bio si dobar, vidi ti kažem. Bio to nema veze dobar. Sa životom. Ništa loše mislim. Meni si se jako dopao i imao si 6-6. Enis je, zašto sam u preglasavanju dala Enisu? Bio je prodorniji. Po mom mišljenju, mi svi moramo ovdje da imamo svoje mišljenje. Enis je bio prodorniji, bio je upečatljiviji i opet ste dobili 4-2. Mislim, ništa, uopšte niko tebe nije osudio da si ti bio loš, taman posla. A sad, svako ima svoj ukus kome se neko više dopao. Eto, meni je Enis večeras bio upečatljiviji, ubedljiviji i svežiji. Ceco, hvala. Pa ja želim da kažem da mi je jako neprijatno, ovo mi se prvi put dešava od početka sezone, ja sam ovde jedina nova, ja nisam doživela da nam kandidat ovako bude izrevoltiran, mislim da Dušo, pored toga koliko si lepimo nastup i lepo pevo, sada nijanse odlučuju i svako ima pravo da glasa kako želi, nije kolegijalno prema Enisu da ono kažeš ja sam trebao da idem dalje. Ružno bi bilo da i Enis to rekao, ali Enis bi imao problem sa mnom, jer to ne može, ove žiri mora da se poštuje, njihove odluke moraju da se poštuju i ja se mnogo puta ne slažem sa njima, ali se mi izuzetno poštujemo između sebe. Želim ti svu sreću, tebi Enise, dušo moja, sva si očekivanja opravdao, verujem u tebe, srećno, presrećna sam i neka mi je nadalje samo sa uspehom. Dobro. Snežana. Almire. Tiho. Uvek pričamo o tome da neko mora i da ispadne, uvek pričamo o tome da ne mogu svi da prođu, ne mogu svi da i tako dalje. Sve je to jasno. Ne bi trebalo da se uplićeš u komentare, sem ako te neko nešto pita, ali kolege, trebate da znate da je ispred vaš čovek zreo, a ne klinac koji ima strah. Ma i on brani svoj stav i brani sebe kao čoveka i svoje mišljenje. To da su nama bliži repertoari ovi i oni, nije sporno, svi mi to kažemo. I to nije uopšte nikakav problem. Ja to ne zameram, ali zameram prvo tebi što se uplićeš i pecaš i odgovaraš i razgovaraš. Ti si tu da pevaš. Pevač si odličan, večeras si bio odličan, dobio si 6 glasova. To je sasvim dovoljno da shvatiš da je to to, da si nagrađen i da znaš da ne može to bojica odmah da prođete. I sasvim je sve jedno što ideš u baraž, uvek ćeš imati prvenstvo ti sa 6 pre nego onaj sa 2 koji je u baražu, sa 3, pardon, koji je u baražu. Zato te molim da u buduće samo se malo obuzdaš, okay, bez obzira da li si u pravu ili nisi. Samo moment, kandidat ja ću još da loše, nisam mislio, evo u redu je. Ja sam samo nadovezao se na ništa. Almire, nisam Almire, mislio. Ali ne možeš da kažeš, e, ovo je pesma da se pokaže ko kako peva. Pa pazi, nije lepo. Izvinjam se, Velid je pevao Jablin se povijaju, Kenan je pevao Omer beže, stvarno teške pesme, ali niko od njih nije rekao e, ovu sam pesmu uzeo da pokažem kako se peva i tako da, mislim, to je najružnije što si mogu da kažeš. A znaš da sam te ja vratio, ali ne samo inicijativno, nego su oni glasali da te vratimo. Daj, hvala vam puno i ako sam nešto pogrešno, nisam ništa loše mislio. Možda se čovjek u trenutku pogrešno izrazi, ali vjerujte da... Ono što ti Marija rekla, veruj mi da je u pravu, pa nema veze. Pa jesu pravo i rekao sam. Dobro, nema veze. Bori se u baražu, druže, ja ovu tvoju rečenicu neću uzimati u obzir. Ajde, bravo. Ne možeš ništa kažiti. Dobro, završit ćemo ovu diskusiju. Naravno, Enisu ćemo čestitati. Almire. Sve najbolje. Dakle, spremite se dobro za polufinale. Almire, samo malo da udahnemo i bit će to sve super i sjajno u baražu. Još malo strpljenja i koncentracije, preostaje samo još jedan takmičarski par, prema tome samo napad. Na sceni su Andrijana Petruševska iz Skoplja i Nermin Handžić iz Tešnja.
Kreće prva Andrijana iz tima Đorđa Davida, ja volim svoj greh, Marija Šerifović, prva pesma koja nam donosi ova mlada devojka iz Makedonije. Ovdje su dve drugarice. Što desi se, s tim i ne bori se, i neću da kajem se, zato što volim te, i molim se ja, i molit ću se. Za sebe ne. Ja volim svoj greh. Skoplja se prebacujemo za Tešanj. Nermin Hanđić nam dolazi. Ima 18 godina, peva Golubicu, Šabana Šaldića. Ovdje su stariji brat i rođak, ja tako? Da. On je vežbao sa Viki Miljković. Je završio srednju školu? Još malo. Još malo. Ajde da ga čujemo. Šalilo se srce Golubici belo. Još je ludo volim, ali reći ne mog. Šalilo se srce Golubici belo. Još je ludo volim, ali reći ne mog. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećno me čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećno me čini, ne moram da budem s njom. Da objasnimo gledalcima koji je video pozadinu malog Nermina i legendu muzike Šabana, kada je to slikano? Prije 7 godina. Aha, 6-7 godina, znači tada je on imao negde 11-12 godina. Tako. I to mu je večna uspomena. Jeste. Ono što se kaže za ceo život. Za ceo život. I zato si izabrali ova pesma. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećno me čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećno me čini, ne moram da budem s njom. Hvala Nermine, prebacujemo se ponovo za Skoplje, Severna Makedonija, Andrijana Petrušovska. Ovdje su makaze, ovdje su stilistkinje, one su sve trakice lepile, napravile od nje anđela koji leti Golubicu, ova insomnija, ova Ilana Karleuša. Ja više nikada neću da spavam, jer kada spavam ja gluposti sanjam i krvna slika mi je loše.
zato živela insomnija. U gradu provodim noći i dane, moj mjesec ima dve tamne strane. Ovo je zemlja, zemlja zombija, i zato živela insomnija. I lice je teže, i stari se teže, sedam noći kad se poviše. Hajde zovim te noća sud, insomnija, ja više ne spadam ni iz čubija. Zovi me noća supe, insomnija, insomnija i ti ja. Insomnija, ja više ne spadam ni iz čubija. Zovi me noća supe, insomnija, insomnija i ti. Evo, makar za ne trebaju izlepljene ruke, sve u redu, idemo dalje. Ponovo Nermin Hanđić iz Tešnja, sasvim nešto drugačije. Muzika Safet Isović, kao što je Bosna moja, osmeh na licu ovoga večnog nasmjena mladića. Trenutna situacija, Andrijana ima dva glasa, Nermin jedan, bit će toga još. Neko tiho ulicom pjevuši, tuga mu se osjeća u duši. Ista tuga u meni se javlja, to je pjesma iz mog rodnog kraja. Četiri, pet, šest, pa ja šest, pet, šest, pet, vola, šest, pet. Ali to se neće desiti. Dakle, ipak dvojka u ovom slučaju. Nermin Hanđić odlazi u polufinale. To nije da ne želim, nego sam samo htjela da vidim da li će možda biti neko izjednačenje, jer volimo taj rezultat. Tako da će Petrušovska, čiji smo nastup jedva čekali da čujemo i vidimo, morati ponovo ovo da uradi u baražu na naše zadovoljstvo. Hvala za sve. Iznenađen sam mojim glasanjem, ali dobro. Ana, izvoli. Petrušovska, dala si sve od sebe, to ne može se porekne. Ali bilo je bez energije, bez borbe. Stavila si ta krila, verovatno su ti teška, pa se nisi pomerila. Ne znam koliko je to kilograma, nešto te ometalo. Pesma Insomnija treba da gori ovde. Nisam vidjela ništa od toga. Bila si mi vrlo hladnjikava. Ne znam, možda da to uradiš u baražu. Što je trebalo zapravo. Glasala sam za momka broj 2, Nermina Hanđića, zato što je bolji pevač. Dobro. Maro. Prvo kandidatu broj 2. Čestitam, srećno. Hvala lijepo. Super si bio. Kandidatkinja broj 1, na primer,
za razliku od Ane, meni druga pesma bila okej kada je pevanje u pitanju. Dakle, bolje si otpevala tu drugu. Tako je. Nego ovu prvu. U prvoj si vidi da si bila mirna, skoncentrisana sa idejom da tu pesmu otpevaš što je tačnije moguće. To ti je donekle i uspelo. Ali da je falilo, meni je, na primjer, nedostajalo više pokreta. Mnogo si mi bila, naš, stala, nedostajao levo, desno, kolut napred, kolut nazad. Ne, bukvalno, naravno. Ali mi je nedostajalo samo malo ekspresije, znaš, da se to vidi nekako. Eto, to je moja jedina zamerka. Druga pesma dobra, dvojka pevala dobro, srećno, to je to. Hvala puno. Ceco. Što se prve devojke tiče, to je kandidatkinje, pogotovo u drugoj pesmi, ona improvizacija, tu si zakucala. Meni se toliko to dopalo, ceo taj tvoj performans, svaki put se trudiš da budeš inovativna, ja možda su očekivali malo veće plesanje, ali pesme su ti zahtevne, moraš da budeš intonativno tačna, prosto ja te razumem kao pevač. Šta se tebi dešava? Mislim da si trebala da dobiješ 6 glasova, apsolutno stojim iz ovoga što govorim. Što se Nermina tiče, pa zlato moje, ti si stvarno jedan šećer. I ozbiljan talenat i ova šestica stvarno ti i lepo stoji i zaslužena i čestitke jednom i drugom i puno sreće. A znaš šta me interesuje, Maro, da je bilo preglasavanje, kome bi dala prednost? Dvojci. Dvojci, a ti, Ceco? Nerminu. A isto, da. Dobro, Mili? Što se tiče kandidata broj 1, ne sviđa mi se to što nema više takvih stylinga u ovom šovu. Tako je. Jer znam koliko treba hrabrosti za ovo i super si bila, iznijela si sve kako treba. Hrabrost, da, to je prava reč, zato tako reagujemo. A što se tiče Nermina, gledaj, ti si za mene zvezda. Imaš tu filmsku facu koju nekako pljeni tom energijom i ti si rođen za scenu i od mene ćeš... Upravo je rekao Mili pljeni. Bravo, Mili, kako lepo priča. Pustite Milija još malo da priča. To se kaže kod tebe. A vidi kandidata broj 2. Kao iz Disneyevih crtanih filmova. Ne, moj bre. Pa isti, evo. Tom, Jerry i Nermin Hadžić. Da. Steži, zvoli. Kandidat broj 2, toliko si šarmantan i sladak da stvarno možeš i da pogrešiš nekako... ne uzimati se u obzir, a bio si odličan večeras tim što bi ja glasala pre za onu prvu pesmu, nju si mi nekako bolje doneo i emotivnije i bolje si je otpevao. Svakako ti čestitam. Hvala puno. A što se tiče ove Makedonke, naše babarogice, ona je jedna takva pevačica, to glava boli. Ja sam očekivala ove sve skalamerije na tebi, jer prosto šta bi više, odlična si pevačica, i sigurno je da je tvoj pokret i možda tu neku energičnost još omelo to što imaš na leđima, jer je teško. Čula sam. To teško? To je jako teško. Jako teško. Ona mora da legne pa da joj se to namontira na leđa. To je čitava onako jedan film dok se sve to na nju stavi. Performans odličan, čestitam ti. Negde verujem da ćeš ići dalje, jer bilo bi glupo da ti ne odeš dalje, obzirom na to kakva si pevačica. Jedno pitanje za Petrušovsku. Kaži mi u baražu, hoćeš ta krila da imaš ili ne? Ti si poslednja, treba držati tako. Hoćeš? Samo na mikrofon, ne? Da. Da. Hoće. E, to je profesionalac. Aha, dobro. Pa menja i styling. Bosanac, izvoli. Pa ja sam najbliži tu u Ani Bekuti i po sjedenju i po komentaru. Jeste, to je omelo dosta našto u prvoj pjesmi. Sa nekim trilera je bilo, neki koji ne postoji u originalu, ja sam Mariju pitao i tako dalje. Ali, kako se zove ovaj mali Nermin, volio bi da je bilo preglasavanje. Ja nikad ne bih rekao da mi je ta muzika koju ti pjevaš bliža i zato bih glasao za tebe. Dobro, hvala, Đole. Petrušovska, ja se tebi kao tvoj mentor izvinjam što sam te u ovu situaciju doveo. Nije, dobro. Ovo večeras, kako si ti izašla na stage, to je MTV. Ja se zahvaljujem Kika studiju koji je ovo uradio sa tobom.
I ne verujem da je u takmičenju bilo ko ovo uradio, jer nema muda da uradi takvu stvar. Yes. Da, izvinete. A kad je u pitanju tvoje pevanje, veruj mi na reč, da pevaš fenomenalno svoj program koji peva, koji pevaš isto kao što dečko svoj program peva fenomenalno. Ali ovde da ja tvrdim da si ti bolja od njega ili on bolji od tebe je krajnje tendenciozna stvar. Neukusna. Ali isto tako ću ti reći da postoje neke godine do kojih ljudi nešto registruju i od kojih nešto ne registruju. Ovo večeras je domaći zadatak kad je u pitanju poštovanje ovih slova iza i pišu Zvezde Granda. Osvetlala si zastavu našeg tima i hvala ti do neba, idemo u baraž. Samo uradi isto to u Evanescence varijanti, ako neko zna iz žirija šta je to, kao što si uradila. Hvala ti puno. Dobro. Izvoli. Kako bi bezobrazan. Tiho! Hvala kolegama. Ja, evo, da pohvalim oba kandidata, Petruševska, svaka čast na smelosti, na hrabrosti. Ja inače tebe jako volim i držim palče, verujem da prolaziš dalje. A što se tiče mog Nermina, ja sam ponosna na njega, preznojila sam se Nermine, sva kola voda sam dok si pevao. Držala sam ovako i drhtala, to radim kad moj Andrej igra tenis, to sam radila večera za sve vas. Približava se polufinale, finale, koliko je vam pritisak i tenzija i presija, toliko je i nama mentorima. Svaka čast, bio si fantastičan i idemo dalje. I da znaš, Tiho, i da znaš da je Ana Bekuta presudila ovo u tvoju korist. Jeste, hvala Ana. Za koju si uvek rekla da ne glasa za tebe i tako da. Da, malo pre sam rekla, mislim, čisto da se zna. Dobro je. Idemo dalje, Sanja. Da Nerminu čestitamo, svaka čast. Hvala. Petruševska, možeš i da ostaneš. Samo hrabro. Tvoje mane praktična, za bolje dane tragična. Čako utešna nagrada za tvoje poraze. Žoprasno su zelene tvoje oči nevine, hoće da me promene i da mi se život okrene. Žoprasno su zelene, rade svašta od mene, što nikom nije na svetu to. Gori srce moje kao Afrika, na licu mi Sibir piše. Kada kaže kako sve će da mi da, ja pravim se da hoću više. Kada gledam hoće život da mi da, kad me gleda jedva diše. Hajde druže da pijemo, da se opet veselimo, za trenutak da je barem mi zaboda. Hajde lagano digni čašu. Hajde zovi me noćas u tri. Insomnija, ja više ne spavam i insomnija, zovi me noćas u pet. Insomnija, insomnija.
poslednja emisija ovog osmog kruga i da vidimo ko direktno ide u polufinale. Polufinale ćete gledati 24. juna, to je petak, a finale ćete gledati 25. odmah sutradan. Prema tome, ta dva termina su zakucana i to je to. Ha, Voju, ko je prošao? Pa kao i u prošle subote, njih sedmoro je prošlo. Evo ovim redom, pa ih vi pozdravite. Željko Vukčević, 22 godine, Podgorica, mentor Marija Šerifović. Maja Milutinović, 28 godina, Niš, mentor Ceca Doždatović. Kenan Dervišević, 22 godine, Zernica, Dragan Stojković, Bosanac, mentor. Srđan Stanić, 19 godina, Gradiška, Bosna i Hercegovina, mentor Aleksandar Milić. Velid Hanđić, 24 godine, Kakanj, Bosna i Hercegovina, mentor Snežana Đurišić. Enis Todić, 28 godina, Novi Pazar, mentor Cesar Ždatović. I Nermin Hanđić, 18 godina, Tešanj, Bosna i Hercegovina, mentor Viki Miljković. Dobro, krećemo. Ajmo. U polufinale, direktno, molim, nisam čuo. U polufinale direktno ide kandidat sa rednim brojem 7. O, da, 7. Ajde. Bravo, čestitamo. Hvala ti, Sanja, hvala ti. Sve da kažem, hvala direktore, hvala žiriju, mnogo vam hvala, Boske. Ja sam Žarko Mađić, imam 27 godina, da. Iz Beograda sam i hvala vam još jednom svima i vidimo se. I ništa, slušamo te u polufinalu, samo napred. I ako u polufinalu ne napraviš nešto kao kandidat koji prolazi broj 10, 11, 11, 11, 11, ajde da te ne mučimo više. Znači, mora nešto da bude. Ovo je skroz u redu, dobila si privilegiju da među prvima budeš prosto zbog kostima, ali izvoli. Благодарам, dobro večer na sita. Jedno ogromno blagodarom na mojeg mentora i na Saša Popović. Ja sam Andrijana Petruševska od Skopije, 22 godine. I molim te, idi sada u backstage i skini ta krila. Aj. Bravo, čestit. Dobro, idemo dalje. Dalje prolazi kandidat sa rednim brojem, 3! Svaka čast. Hvala, dobroveče svima. Ja sam Sandra Mladenović, dolazim iz Niša i imam 18 godina. Hvala puno svima. Pripremajte se za polufinale. Bravo. Možeš s ove strane. Imamo još dva mesta. U polufinale. Dobro, ja gledam celu sezonu kako se neko pokazao. I da li neko može 6? Vi kažete 6, dobro. Vi kažete 6, ja kažem dalje ide broj 5! Čestitamo! Hvala. Dobro večer svima. Ja sam Nenad Osmanović, dolazim iz Pirota. Hvala direktoru, mom mentoru i žiriju. Jedan veliki pozdrav za Pirot. Ovom prilikom bih želao da pozdravim Pirot, Niš i moje selo Krupac. I mi se isto pridružujemo čestitkama. I pozdravljamo Pirot, mislite ostalo još samo jedno mesto, da, tako je. He, ljudi, ovog petog, ne znam. Može da prođe jedan i dva, može i četiri, može šest, može osam, može devet, može deset. Sad. Morate glasniji biti. Ne,
ni napeto, niti je vama trebalo ovoliko vremena. Ali stvarno, koga god da pustim, pogrešit ću. Koga god da ne pustim, pogrešit ću. Au. Dobro, šta kažete za jedinicu? Teško mu je. Šta kažete za dvojku? Šta kažete za četvorku? O, šta kažete za šesticu? Šta kažete za osmicu? Šta kažete za devetku? Šta kažete za desetku? Pa nekako ste mi četvorku, šesticu i devetku. Šta kažete za četvorku? Za šesticu? Za devetku? Pa sad su šest i devet ostali kao prema publici, a sad. Šta kažete za devetku? Šta kažete za šesticu? Ja bih voleo žiri da digne prste. Hvala svima, hvala vam mentoru, hvala produkciji. Brzo. I hvala Dejanu Milićeviću. Moje ime je Tomić Stefan, imam 28 godina i dolazim iz Kraljeva. Bravo. Ja se zovem Nadi Begić, dolazim iz Kaknja, imam 18 godina. Veliko hvala prvenstveno mom mentoru, a onda i svima ostalim. Jovana Lazarević, 17 godina iz Aranđelovca. Hvala mentoru i demodejatelju. I da poprimo glas. Da. Prema ovome, polufinalna emisija trajaće i trajati i trajati, ali neka prođe najbolji. Ao, ipak je bolje. Od viška glava ne boli. I ovo je bila duga noć, a sve su najave danas tako polufinale i očekuje. Spremite se i budite strpljivi pa ćemo videti ko će to najbolje otići u finale, ako uopšte znamo tačnu brojku mi sada. Jeste, po ovome što imamo sad trenutno znači da ćemo u petak 24. juna imati 13 parova u polufinalu, što znači će biti ekspeditivno ocenjivanje brzo da bi se sve završilo na vreme, a onda odmah u nedelju, to je, pardon, u subotu, veliko finale sa ne znam kojim brojem učesnika, zaista, nemam pojma. Ništa, bacamo sidro ovde od petka pa nadalje. U svakom slučaju, hvala vama što ste bili sa nama, što ste uvek uz nas i ja bih se takođe zahvalila Mariji Šabić i njenom timu večeras na ovoj unikatnoj kreaciji i hvala frizerskom salonu Mr. X. Vrhunski pogled na svet zove se Diopta i to su naočare koje vam otvaraju vidike i popravljaju sliku sveta. Hvala Diopti, a naši prijatelji su još Vitalisov Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve kao i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, jer uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. A tu su i bioklinika Citrax Forte, prirodne kapsule za mršavljenje na bazi dilje pomoranđe, 9 puta jača formula, izgubite kilograme i celulit uz Citrax Forte, Citrax Forte i sedit će vas kao limun. Kao i prethodnih godina, prijatelj emisije kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafica i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas.
Tu je imunoglukan koji jača imunitet, prirodan i dokazano efikasan u zaštiti od respiratornih infekcija. Sa imunoglukanom ste sigurni da deluje, imunoglukan sigurna zaštita od virusa za celu porodicu. Sa nama su i Prevent Point proizvodi za dezinfekciju i ličnu higijenu. Specijalno kreirana formulacija od prirodnih sastojaka za maksimalnu zaštitu i negu kože. Prevent Point, jer preventiva je život. Prevent Point će pobedniku ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda dodeliti automobil Opel Corsu. Meridian kladionica svaki dan poklanja preko 30.000 bonusa dobrodošlice samo za gledalce Zvezde Granda. Registrujte se uz promo kod ZG na sajtu Meridiana, gde vas čekaju najveće kvote, najbolje online slot igrici i milionski jackpotovi. Pored toga, Meridian kladionica će sponzorisati spot ovogodišnjem pobedniku Zvezda Granda. NET TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Znamo da je to jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore. Na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad, sve to u okviru jedne pretplate. A tu je i bioklinika Kurkuma Forte, kapsula bogaćena vitaminom C, vitaminom E i cinkom, pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsula da zglobovi rade ko podmazani. Prijatelji, Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. To bi bilo sve, hvala vam. Laku noć!